Ja sam čuo, a sad, ne znam sad, ja sam čuo da je bilo tu nešto sa Bleed. Ništa, apsolutno ništa, sa moje strane ništa. Pa jedino, pazi sad šta može da se desi. Nama su, to je bio, ja mislim, da li je bio maj ili jun. Kada je došao čovjek i rekao mi je tipa, ja ćete izgubiti, ne znam, mapu, dobit ćete 40.000, jedan 40.000, drugi vamo tamo. Ja mu rekao, aj puši bre kurac, baš u pizdu. Sad, da li on našao nekog drugog... Stani, koji auto ti voziš? A u garaži, bato... BMW 7. Brate, na kredit jebi ga, ne. BMW 7, brate. Na kredit, koliko si bio kredit? 4.000? Imao sam bre stiker mani godinama, bre, druži. Brate, za 4.000 da bi ja guze dao, a ti govoriš da si kao rekao... Koji bre, 4.000, pa ne mogu ja prodam guze za 4.000. Možemo spojiš tim likom. Hop, ajde, kada sada, izvoli. Krenu. Pa šta ja, izvoli, možemo, 3, 2, 1, krećemo, brate. Ljudi su, brate, pogodili ko je gost prvi dan, i posle neko je nešto likovo. Ne znam ko je od vas trojice, ali neko je likovo. Si likovo na streamu? Ja sam rekao da ću ići na podcast kod nekoga s balkanske scene, a nisam rekao kod koga, da pričamo o match fixingu i svemu. I odmah su ljudi bili u fazonu kod vas, ali sam rekao samo na streamu, ja mislim jednom ili dva puta. A dobro, samo jednom ili dva put pred 2000 ljudi, to ću da kažeš. Ispala, čudi me da domaći gledaju, jer mene uglavnom stranci gledaju na Twitch. Ajde reci mi, čekaj, ti Twitchuješ svaki dan od 8 pa nadalje, tako? Uglavnom oko 10 upalim jer pokušavam da uvatim stranu scenu i radim kocku. I da ti upalim, na primer, Twitch, rokam ti sat vremena fazon reakcije, komentarišem šta vidim, šta se deša, banja mi je što sam ispao u pravu za dosta stvari i onda hranim ego kao vidi kako sam bio u pravu, ludilo, i to mi bude dobar clickbait za YouTube na CS2, jer ljudi padaju na te fore da to dobro prolazi, samo da pričaš. Gameplay loše prolazi, highlights turnira ok prolaze, ali da kenjaš, da sereš, da nešto ono kao praviš se pametan, to danas najbolje prolazi jer gameplaya nema. I to, ili da čitaš novosti, kao oni data mineri, kao ja čitam novosti i kao ljudi mene gledaju, što sam ja pročitao šta je neđe napisano. Objasni mi što je scena u gameplay je sranje? Ajde, objasni nam. Ajde, stani, jel ti uživaš u CS2? Zavisi šta misliš, zašto me pitaš, da li uživam šta, u čemu? Da li igraš? Da, ali ne, možda ne mislimo na isto. Znači, ja uživam da igram s određenim ljudima, da bi sad igrao s određenim ljudima. Ne kao zato što mi se igra igrica. Znači, ti imaš drugare, s drugarima pričaš, zezati sve to, ali šta radi neko ko nema drugare? I gejmeri, hoće da odigra Counter, solo queue, Faceit, šta igra, zašta se cimad igra, nemaš FPL, nemaš FPLC, nemaš matchmaking, ti završiš do 20k elo matchmaking, ti imaš cheater, ali tako? Odeš Faceit, imaš boostere smurfeve, onda dođeš do 3k elo, kao nešto si postigo, gdje ću sad? Nemam FPLC, nemam FPL, nemam s kime da igram. I onda opet queuam matchmaking. Dok ne upoznam nekog, s nekim se dogovorim, kao ajde sad da čitujemo za ovaj qualifier, imamo 2 lika sa novim akauntima da čituju, mi se kvalifikujemo, uzmemo neki cash, match fixujemo par gameova i to je to. Nemaš dalji cilj. U CSGO si imao kao, igram, ući ću u FPLC, ući ću u FPL, upoznaću ljude, pro gamere, semi pro gamere, s njima ću odigrat qualifier kao Bad News Eagle, što su, na primjer, kao onaj mix što je bio, kao ko je još to radio, Rops je to radio s onim Estoncima, Rops, HS i oni, imao si ljude koji su se upoznali u ligi, ili kako već kažeš, in league, i odatle su pravili mikseve, Vore je pravio mikseve sa tim likovima, i tebi je FPLC služio da se upoznate, da vidite ko s kime klikće i da odatle idete dalje, je li tako? A ti to sad nemaš. Pa da, nemaš. Dobro, čekaj, preskočio si jedno 4 teme, od neuživanja kantera do FPLC-a do nameštanja mečeva. Pa ne, hoće da kaže zašto su ljudi igrali kantri gde su uživali i zašto je bilo to sve, to je valjda povezano jedno s drugim, je li tako? Ti si imao razlog kao hoću FPL jer vidi kako se dobro druže. I onda iz tog druženja imaš ko klikne s kime,
i prave mikseve, invite za turnire, naučiš da se ponašaš, socijalizacija, ali tako, sve te stvari su bile povezane. Sad ti imaš klince koji dođu na intervju kao retardi, kao, da, ne. I ono, pre je bilo tako. Pa nije toliko, brati, Europska je došao bio normalan. I Monesika je došao bio normalan. Znaš, svi su ti došli ti su goa. Pa Magix je dobar, samo na intervjuima glumi ludilo, on je in real life okej, normalac je. Ali on je opet, ja sam gledao s njima na TeamSpeaku CSGO, lik je totalno normalan, ono da priča s njima i sve to. Sad možda to prolazi ima kao da glume taj personality, ne znam, ali on je normalac. A ti pogledaš da ali imaš ti također, ajde svojeći slobodno. Pa ne, htio sam da pitam, pošto si Loba ti bio dosta umešan u taj FPL projekat ceo i sve, što je propalo toliko? Što ti misliš da je propalo toliko? Ja mislim da je propalo što pokušali su da budu previše profesionalni. I zato što ljudi imaju previše para. Ti si imao prije FPL, će ti nagrada bila šta 20.000 mjesečno, tako? I sad kad ti imaš 20.000 mjesečno i jedan Zantares koji u tom vrijeme ima platu 2-3 njemu znači da osvoji 4.500 na kraj mjeseca na njegovu platu 2-3 Šta njemu sada znači da igra čitav mjesec FPL kad mu je plata 20.000? Da, ali pa imaš ovih drugih, pa uzmeš ovaj, niz ranking dole i koliko može da ima i u Gamer Legionu čovjek, razumiješ? I s kim igra tamo? Pa sa tim rankom, otprilike. Mada evo ti pogledaj, ja svaki dan, mislim, gledaš i ti sigurno. Ali nije ti isto, brate, ti si prije imao Simple dođe da igra, JW dođe da igra, Olof dođe da igra, kod njih nije imao platu 15-20 hiljada, brate. Te kad su počele plate 15-20 hiljada, počeo FPL da umire, jer više ne igraju za pare. Kad su dodali na FPL pare da je bilo 12.500 hiljada mjesec, svi su igrali. Igrao i Olof, igrao i JW, igrao i Zantaris, pogledaj, možeš vratiti ranking. Sećam se ja toga, da, sećam se. I svi su se zalećili. A kad su vratili da je zarada 1.500, šta će onda se pegla da igra 15-20 mečeva sa debilima da se nervira za 1.500, kad nema fun. I oni su makli novac, makli su fun i kao ajmo mi da budemo profesionalni. Kralju, koga boli kurac igra profesionalno nakon 5 sati bootcampa ili 5 sati praka. Kao ću da uđem, da se zezam, da se smijem, da mi je lagano, da trčkaram okolo, pucam, a ne da se štekam 45 sekundi i da se neki klinci dokazuju na meni. Nego daj da si igramo, da se zezamo, tako? I da posle toga uđemo i podjebamo jedni druge, smijemo se, to je bio čitav vibe. I kad su rekli nema prozivanja, nema treštoka, to je umrlo. Kikovali su Black Eagle, Starka, Kajta, mene su izbacili, sve su izbacili su Pašu, izbacili su Olofa. I koga ti onda imaš, ko će igrati? Dobro, ali imaš sad, recimo, ja gledam po YouTube-u, brate, pratim koliko stignem. Face-ite igraju Donk, Nikola, Monesi, Kiyosuke, svi ovi ti, brate, da kažeš, taj kalibar igrača, igraju full ozbiljno. Igraju full ozbiljno, prozivaju taktike, ja gledam, brate, Donka kupuje bombe u pištoljkama, baca, ono organizuje, tripuje, dobro igra sa devojkom, valjda možda zbog toga, nemam pojma. Igra, a jesi li vidio što je rekao u intervju? Šta? Kad su ga pitali šta misli o FPL-u, isto je rekao. Previše tryhard ljudi pokušavaju da igraju previše profesionalno, običnu fun ligu. Pitaj ga, ima intervju, na SL su ga radili i pitali ga is FPL dead? Jer Ops govori dead, previše serious, nije mu fun da igra, Donk isto to govori. Oni su ti to odgovorili. I, na primjer, mislim da je niko rekao da je Face dead, ili je rekao isto FPL dead. A dobro. Znaš, ali opet, ajde pored svega toga, brate, reci, koliko ti ljudi vidiš da streamuje CS2 Pro igrača? Da kažeš da igraju? Slabo. Da. Pro igrača aktivnih sad streamuje, pa ne mnogo, pre je streamalo mnogo više, mislim, to je očigledno da se dešava da ti imaš, brate, sad ove neke igrače koji su top igrači, a ne streamuju, vrlo retko streamuju, razumiješ, pre si ti imao svakodnevno ljudi pale stream i igraju, brate, razumiješ, to stoji. Ali, brate, opet... Jesi li imao Monesija na CSGO da sjedi 5 sati i provaljuje fore, pokazuje fore, priča sa čatom, vidi ono. A što se to ne dešava sad? Ja iskreno mislim, makar iz priče, i pokazao sam ti neke screenshotove, da ljudi ne uživaju u igrici. Jer meni je cringe kad vidim Niko da mrzi igricu, sere po igrici in-game, a onda u intervju izađe kao super igrica ima potencijala, ja vjerujem. A onda ode u igricu napiše broken shit game. Znači, lik ono ne zna na kojoj planeti. Kao u fazonu, ja obožavam Falcons, oni su super, mi ćemo sve učiniti da uspijemo,
uzeo lik, cash ne mogu uzeti turnir, ne mogu doći na Major 3 godine. Mislim, ja gotivim nikad, niko je dobar lik, mi smo blejali s njim, sve to. Ali, brate, budi real. Znaš, reci, brate, imaju para, hoću pare, CS se raspada, smeće igrica, uzimam cash dok mogu, ođe mi je easy, evo Ga2 je sad uzeo turnir bez njega. Znači, lik sada CS2 igra najgore ikada. To je ono Lobanice što ti ja pričam i što sam pričao i na streamu i što je ono, i na Twitteru. Meni uopšte ne smeta, ali ti pare, hoći pare, idi uzmi pare, brate. Samo budi transparentan, reci. Budi, brate, normalan lik. Nemoj da mi sediš, brate, na nekom moralnom brdu i da mi ti pričaš oko toga šta je ovo, šta je ono. Ti igraš za ljude koji seku, ti znaš sad ovo što ću da kažem, Lobanice, seku ljudima ruke i noge i ubijaju zato što su pederi, ili tako? I ti igraš za njih i praviš se da si ne znam šta. A dođeš i meni i kažeš, I would never do it. Mislim, šta smo mi u odnosu na tebe? Smo mi nešto šta? Smo mi lošiji od tebe? Pritom, taj isti G2 dođe i uzme ti turnir, prvi turnir ti nisi tu, brate. Osvoji, brate, tako što pobedi, brate, i Spirit, i Vitality, i tu Best of 5, da ih niko nije dobio. Razumeš? Mislim, o čemu mi pričamo? Znaš, da se onda budi, brate, taj lik. Znaš šta meni problem? Ljudi će sad u komentarima reći da mi mrzimo Nika. Ali ono uopšte ne kontaju šta mi pričamo. Ja ne mrzim ni Ohne Pixela ili Restream Pixela, ni nikad. Samo budi transparentan, budi real. Reci, brate, pa jebi ga, brate, lig nema nikakav kontent, osim da stoji i da vrišti o igrici o kojoj pojma nema i kao hajpuje nešto, ne zna ni šta gleda, ni koga gleda. Gold. Lik je pacijent, razumiješ me, nikad ne zna nešto pametno da kaže, samo nešto debilno, da bi ispošto veći debil, da ovi debili klipuju i kao, vi što je smiješan. Znaš, a lik namjerno glumi debila. I kao to je smiješno likovima. Ali to ne, znaš ono, to je okej. Ti si taj lik, budi taj lik, brate. Ti uzmi pare i boli me kurac, razumeš? Da će ti dobiš pare, neće. Ali nemoj da sediš s druge strane i da se praviš da si, brate, drugačiji od nas. Nisi. I da govori još Gamba is bad. Svaki turnir je sponzorisan od strane kocke, 1xBet je betting sajt, ali imaju kazino na vrhu. Svaki turnir je sponzorisan od kazina, svaki talenat je plaćen od kazina. Sve u CSU je sad kazino, vidiš da nema ni Zovija, ni nikog, svi su izašli, jer provi, davno sam govorio, provi se ne cimaju da reklamiraju te sponzore, da prave kontent, da prave reklame, da hajpuju njih i njih boli kurac, onda vrate nećete da nam pomognete, nećemo mi da vam damo pare. I makli su se, i sad je sve kazino. I onda oni glume kazino is bad, a vam uzmu pare od kazina. I kao, znaš, Restream Pixel dobio pare da streamuje Saudi, ali kao, znaš, on je anti-gambling. A uzme pare svaki put da restreamuje event. Mislim, anti-gambling si ti, razumeš, to ti kažem, ti nešto, što se zove taj virtue signaling. Razumeš, ti si kao sad nešto projektuješ ljudima da si ti neki kao tu, ne znam, moralni, brate, džin. A u stvari uzimaš pare, brate, s druge strane zašto to radiš, isto to što osuđuješ, brate. I opet svodi se na istu stvar. Ne moraš ti, brate, da govorim ti, ja neću se mešam kako ti uzimaš pare, brate. Ne mešam se, to je tvoja stvar. Ali nemoj meni da dolaziš i da pričaš onda to ili nama. Jer mi nismo budale, jebi ga, znaš. Mi smo, brate, tu... Mene samo to tiltuje. To je mene najviše tiltuje. Tako je. Budi bre ko hoćeš, šta hoćeš, kako što ti uzimaš pare, boli me ovo. Mislim, imamo ovdje jednog moralnog džina isto, brate, u podcastu, to je Svojić, koji isto tako voli on je čekao, razumeš, ovu temu. Da morališe, da. Nisam čekao ovu temu, ja samo čekam da se zaustavite pa da vas malo time out napravimo. Ali pošto je, Svojić ti je, Lobanjice, izvini, Svojić ti je lik koji, ne daj Bože nekom da kaže da se zameri, znaš. On ako kaže nekom, pa dobije komentar kao ovaj Svojić je loš, to je kraj sveta, brate. Brate, ja mislim da treba da se zamjeriš, jer na jednu stranu ćeš možda se nekom zamjeriti, ali možda i tom liku malo otvoriš oči. Meni masa ljudi kaže ružne stvari, če ja budem u fazonu, ok, daj da naučim nešto iz toga, da popravim pa da vidim, možda griješim, ali niko ovdje ne mrzi Nika. Ja sam obožavao da igram FPL s Nikom, kad je Niko volio CSGO, kad je bio doktor, kad je ubio, kad si vidio da voli igricu i da se on nervira u igrici dok igra i da se cima i za vrijeme ovoga, kako zove, preka i poslije preka. Ali sad vidiš mu na faci da ne voli igru, da mu nije gušt da igra igru. Vidiš da ne provede toliko vremena u igri, da ne streamuju. Vidiš kad upali stream da to radi preko kurca i ja samo to prozivam. Ko što bi on rekao meni, Loba, debilišaš se s time. Ja bi bio u fazonu, jebi ga, debilišam se. Razumiješ što ću kažem? Ali nikoga ne mrzi. On ne mrzi Nikolu, brate. Nikola bi bio, brate, jedan od najboljih drugova godinama, brate. Spavao, bre, kod mene na kauču kad je imao 17 godina, nije smeo da izađe iz zemlje, nosio sam, bre, papir da sam mu ja staratelj van Srbije, bre, razumeš?
I, brate, nebitno, može, ljudi idu na svoje strane, brate, i onda uđe kao, ja would never, kao da, znaš kako me to iznerviralo, kao da smo mi nešto, kao da sam ja nešto niži ispod njega, razumeš, kao pa da on uradi, brate, podcast sa mnom, to bi moralo da svede njega na neki nivo. Po čemu, brate? Da. Izvini, ali nismo na arapskom, ne mora, treba na arapskom da bude podcast. Nije bacio foru. Nije foru bacio uopšte, bre, nije foru bacio uopšte. Razumeš, tako da te stvari, i čak i ja koji sam ga branio na podcastima i na broadcastima sam ga branio, brate. Niko čoker, niko bot, niko ovo, niko ono, ja svaki puta njega u stranu. Nikad čovjek nije rekao ništa. I sad odjedanput, brate, aj bud nema, jedi bre govna, pokri se tim arapskim parama i beži, bre, od mene, razumeš. Ako će da budeš taj lik, razumeš. Imaš moj broj telefona, brate, pa se javi. Sve što sam ja htio da kažem, znači nebitno uopšte za priču, ne radi se o tome da ja neću nekoga da ne znam potkačemo ili bilo šta, nego opet ono što sam rekao na početku, preskačemo baš do jaja s teme na temu. Možemo da pričamo o svemu ovome naravno, ali daj da malo razložimo ono jedno po jedno, a ne ovako stigli smo od Kantera do arapskih para i brate Nikole. Tu nas je Vezano je, sve je vezano. Kapiram ja da je vezano, ali daj malo nekog ono, brate. Nisam u apoteci, brate, pa da ja ali daj malo nešto. Ajde, radi ljude na emocije, na emocije. A nije ja, nego jebote, znaš. Iz instinkta to pričamo, razumeš? Nije, brate, da sad moram da slažem u raspored, brate, šta ću Glupo bi bilo, brate, da radimo tema. Ne. Nisam ja u fazonu tema. Spontani smo. Mi ni tako nismo radili ovde, mislim, jesmo, ali kao nadovezujemo se. Tačno tako kao. Pa nije, ali nadovezujemo se, ali brate da preskačemo, odjednom pričamo o FPL-u, sledeći korak je, brate, Arapi seku ruke i noge, jebi ga, brate, čekaj malo. Pa ne, nego, slušaj, pa poenta je bila, priča je krenula i iz priče izađe pitanje, pa izađe sledeće pitanje. Aj ti ako si toliko pametan, ajde, da te čujem. Znači, okej, sve ovo, Loba, ti si gost, mene zanima, brate, sve što si rekao, ti sigurno si u pravu, u kontaktu si sa proigračima, znaš da, brate, nije baš sve to tako kao što, se kaže. Brate, ne moram biti u pravu, ja ne mislim da sam u pravu, ja samo govorim neka moja zapažanja i vi sami vidite njihove komentare in-game i valjda pričate s nekim od njih. Naprimjer, meni je Robs rekao da igrica smeće, da se slaže sa mnom i pokazao sam kasad u screenshot, će govori kao ne mogu ja reći ovo javno, dobit ću hejt, ali kao slažem se s tobom. Znaš, i onda sam mu poslao screenshot drugog proa, isto vidio je, će priča određene stvari za Blast SL, a ja ga pitam mogu li staviti ovo javno, nemoj znači da sam ja. Jednostavno, previše stvari što oni su ugovorom vezani da ne smiju raditi zbog novca. Ja sam uslikao to, jer ja to kažem na svoj stream, ljudi kažu ja lažem, a ja neću nikome da uništim pare, karijeru, napravim problem, jer, brate, ako je corrupted sve, uzimaj cash, brate. Neću ja da ti userem. Ček, stani sekundu. Pričamo sad o tome da, recimo, Robs, na primer, je li tako, je rekao da je igrica sranje, da je ovaj rekao da je igrica sranje. Ono što imam pitanje za tebe je, brate, kako će to njemu da uništi pare tako što on izađe javno i kaže da je igrica sranje? Zar to ne bi trebalo da nam pomogne? Kako je pomoglo Simple što te uradio? Pa dobro, Simple je odlučio da ne igra. Pa, ne, brate, je li Simple rekao, igrica je smeće i srao po Valveu, na kraju neće da daju stiker, govori Valve me mrzi, mislim, i on sam osjeća da je drugačije sa ponašanjem Valve prema njemu nakon što je to uradio. Poenta sa Simple što je on rekao da je igrica sranje i prestao da igra, tako? I napisao njima, stvari nije mi ne odgovorio, nego je rekao jeste li kao bolesni, vidite li komentare, neću da vam odgovorim, i tako. Jeste, ali on je prestao da igra na svoju ruku, razumeš, nije mu niko zabranio da igra. A Robs je rekao, na primjer, da je igrica sranje i nastavio da igra. Ali nije rekao niđe javno, on samo izbaci neki tweet. A dobro, mislim, rekao je da kažeš između redova, možda nekom tako negde je rekao da igra sranje, nije prestao da igra. Poenta je što ne može da će njega Face da ili ovaj Vitality Face u to vreme da ga kikuje zato što je on rekao da je igrica. Neće, ali hoće li dobiti hate komentara ispod? Na tweetu. Pa je li to bitno toliko? Pa njima ne znam, znaš, meni je on to napisao, ako pogledaš kako zove onaj screenshot, to je napisao. Jeste, nema šta, mislim, ali kao ne mogu ništa da napišem hate komentari ovo, mislim, tako je napisao lik, tako se oni osjećaju. Njima nije isto kod tebi i meni, a i ti bad PR boli nas kurac, a njima je stalo, možda zbog sponzora. Ja sam izgubio 2-3 sponzora koja su kao HP Omen je tada bilo, izgubio sam ga jer je tvoj najbolji prijatelj Richard Lewis rekao da sam ja sexually assaulted woman jer sam joj napisao poruku na DM kad je ona mene DM-ovala. Riba me DM-uje i kažem kao ajde ja ti tvoja drugarica se nađe malo da se karamo
I u fazonu, sexually assaulted her. Ja ono gledam, kralj, izađi vani s moje neku ribu, jebem ti familiju. Ali gde, Lobanjice, tu je ono što ja i ti se razlikujemo i dvojica ispod nas se razlikuju sa zapadom. Oni to ne gledaju tako. Ja znam kako ti to gledaš, znam kako ja gledam. Ono, kroz potpunu, otvorenu komunikaciju i boli te kurac potpuno. Ali na zapadu ti je to, znaš, ono ovako, razumeš, oni odmah ti to napakuju ti da je ovo, da je ono, da je ono. To što si ti ušao u problem sa, brate, Richard, ja ne znam oko čega si ušao problem s njim zapravo. Gledaj, riba meni kuca. Ne možeš tako da se ponašaš u Imperial. Ja nemam ugovor u Imperial. Ona meni kuca. Ja sam u tom vremenu sa drugom djevojkom u vezi. Ja njoj govorim kao, pa može doći da se dogovorimo oko tog nekucanja. Ja nemam ugovor, nemam ništa. Ja govorim, dođe se dogovorimo uživo da mi zabraniš. I ona koja govori kao, znala sam da će biti teška komunikacija s tobom. I Richard Lewis koji to on govori da sam ja to uradio i ja screenshotujem i stavim na Twitter. Kažem, evo ga, brate, sexual assault. I on kaže, da, vidiš šta je napisao, kao, on hoće s njom na 1 da se nađe. Lik bolesnik, prima ga u bulju. Razumiješ, znači, ne zna ni sam šta radi. Znači, jebem mu familiju, bukvalno mu jebem familiju. Pazi, vi ste ušli u tu, brate, ja tog čovjeka znam ga 10 godina već. I on ti je, brate, potpuno, straight forward lik, nije uopšte to. Ali, vi ste jedno nešto, on je tebi nešto uradio, ti si njemu i tu je sad, brate, pakao nas to. Razumiješ, ja ne znam tu što... Pa dobro, i on kaže za tebe da si ti bolestan, nije to, ne radi se o tome, boli me kurac, razumiješ, na kraju krajeva. Hoće ti kažem da ste upali u situaciju bespotrebno, dok što se toga tiče, bar ja tako mislim. Potpuno bespotrebno. Jebem ja njemu u familiju svakako, ali shvatam ja to. Dobro, i sa tvoje i sa njegove strane. Ja sam njemu isto rekao, i Torinu sam rekao isto za tebe. Rekao, brate, čovjek je, brate, potpuno normalan je koliko i ja, brate. Ako misliš da sam ja normalan, onda i on. Isto sam im rekao, i to privatno sam im rekao, ne javno, nego privatno kad smo radili ove... Brate, znaš šta je on rekao? Brate, on je rekao da ja uzimam steroide od osnovne škole, jer su mene u osnovnoj školi tukli. Ja koji gledam kralju, do 25. godine sam imao 70 kila pleso break. Kakve steroide sam ja u osnovnoj školi uzimao, jer su mene tukli. Znači, lik izmišlja priče i laže da više ne zna gdje. On je rekao da ćemo dobiti 128 tik servera, da ćemo dobiti AI antiči, da ćemo dobiti predobru scenu zato što se Valve umiješao. Lik je prso, dobio pare od PGL-a, pa sada s 2 ruke puši kurac svima kojima stigne. Kao da bi zadržao posao, jer godinama nije mogao dobiti posao. Lik bolesnik, bre. Stoji u jebenom basementu, 200 kila, ni na šta ne liči, i kao gleda komentare na Redditu i kao frustrira se što ga komentariš. Bolesnik, bre. Psihički nestabilna osoba, bre, na liječenje, šta ti je? Sađi iz kuće. Kakav idiot, razumiješ? Ajde da vidimo dalje. Gde smo stali, bre? Otrči smo opet sad u pogrešnu temu. Ubacili smo novu temu, smo ubacili. Gde si rekao sada je? Ajde, reci ti šta imaš da kažeš. Ma mislim, Velja je mnogo priča, pa ne mogu da stignem. Velja, šta ima, brate, osim tako je, brate, i da. Evo, ništa, meni ja uživam ovome. Izvini, još jedno da te prekinem. Hoću Velja da mi potvrdi ili da mi porekne ovo. Inače, podcast je trebao da bude snimljen u ponedeljak. U 6 kad je trebalo, 4 popodne, tako 5 popodne. I dolazi, brate, Lobanjica koji me pita u nedelju popodne, jel možemo da pomerimo ovo za kao 1 dan, kao 2 dana, kao ako može, ako ne može. I ja normalno, dobar čovjek kakav jesam, kažem mu, brate, ne, najbolji čovjek. Najbolji, ako može, nema problema. Inače, to se sve dešava zato što je, brate, ili Lobanjica Velju, ili Velja Lobanjicu. Ne, ja sam njemu kucu, on je bio u Estoniji i ja mu govorim, brate, Jesse, kad ćemo se vidjeti, hoćeš i doći na podcast, i on govori, ne stišam, brate, smor. Ja rekao, sad ću zamoliti Kasada kao da ja ne mogu da pomiri za utorak. I on govori, ajde, molim te. I ja to uradim. I ti ga ucinkariš, brate. I on me ucinkari. Ja u fazonu, brate, si realan, ja lažem čovjeka kao koji Velja. Ma kakvo pomjeranje. Ja ga pitam, ja te pitam, Velja, alo, Kasade, on govori kao nisam mu ništa rekao. A ti koji meni govoriš, rekao mi Velja da si ti pomirio zbog njega. I ja vidim njegovu poruku koji govori da ništa nije rekao, a ti koji govoriš da ti on sve rekao. I ja sam vidiš što je šalje njemu. Pa ti sad znaš kome da veruješ. Morao sam da kažem. Ja kao, brate, ja ispadam debil, ođe, lažem. Nije, ali nije. Pa ti da vidiš kome da veruješ od sad Lobanjice. A ne mogu da vjerujem. Aj, moj me zajebavat. Tako da Veljoš, da se baviš, brate, malverzacijama u 6. epizodi već. Ne, bio sam malo onako...
opušten na odmoru, malo sam popio bio i onda sam svašta nešto Pa si pisao. odlučio da se slažeš, da. Dobro. Znamo, znači, alkohol, ti si Znači, samo nemoj si ko manijak, brate. Samo nemoj si ko manijak, brate, molim te, popada žene, brate. Ne, Ono kad si pijan. nisam. Ili ko loba da im I pišem, loba, dođete tako je. Da, jedan na jedan da pišem rešimo, da. boleštine. Nemam ugovor i to. Ali, brate, fora je, pazi, mi ovde u ovom line-upu imamo, brate, jednog kockara opasnog, to je, brate, Loba. Ja. Loba je... Čekaj, stani, ti si broj 1 kockar, ima Velja je broj 2, Da. i ja svojit će kontra od vas dvojice, znači on je anti-kockar, on ti je onaj slik što piše kao kocka je sranje i to sve, i onda ima sponzorstvo Skim Cluba, to je ono, razumeš? I imaš mene koji radi bilo šta god, boli me, samo da je meni ispravno. Ja sam se zajebo, brate, evo, ja ću kažem da sam se zajebo, nisam trebao to da radim. I, brate, ako premotaš pre, recimo, par godina, imao sam i neki segment na nekom turniru koji je bio sponzorisan direktno od kocke, ali nebitno, radio sam na pre 6-7 godina. Dakle, baš sam razmišljao o tome znači, koliko ako puta sam ubijem bio nekog pre povezan. 6-7 godina i kažem, jevu, zajebo sam se, nisam teo, ljudi, neću više nisam ja u Ja mislim da će ti nisam ja u oprostiti. fazonu kao, evo, ja sad kažem zajebo se i kao, nema veze. Dakle, zajebo sam se i to je Znači, to, evo, javno, to je brate, to. priznajem, Kockar zajebo si, sam brate, stvar. to je to. Ali, ne. Ono što ja opet ti, hoću... brate, sa tvojom logikom kao, ako nisi monah, onda ne možeš šta kenjaš ti bilo kome o moralu i, brate, ostalo. Pa ne možeš ti da pričaš, ali ne možeš da kenjaš nikome drugom, to ću ti kažem. Poenta šta ste... Ja da sad serem Restream Pixel, njima što otvaraju kutije, brate, otvarajte i sve to cool, ali samo nemojte onda da serete po meni, što ja kockam. To je sve što ja tražim. To je to, po tome se radi. Malo mene smara ta priča što Loba je loš što kocka i što promoviše kocku, ali je super što ja vamo kockam na CS2 i imam šansu 0,25% da osvojim i to gledaju klinci od 13 godina, 15 godina i mogu svi da kockaju od 10-13 godina sa Steam Cards, da kupuju za 100 eura, da mama, tata ne znaju, a Loba je loš što radi sa sajtovima gdje ako klinac depozituje s kartice, mama vidi depozitovan ovaj sajt, da vidim šta je ovaj sajt, aha, kocka, idem da reagujem. A tamo piše Steam, mali kaže mami, ja kupio sam igricu, ode otvori 10 kutija, mama nikad ne sazna. Da. I to je masa ljudi izašlo i reklo u onom videu što je izbacio Kofizila, da su počeli kockati zahvaljujući CSGO. I sad ti sereš po meni, a to radi masa ljudi, kocka je svugdje, odeš kroz Herceg-Novi, vidiš 5 kockarnica, vidiš 5 onih za slotove, vamo tamo, i mi smo loši, ali CS2 koji Restream Pixel kaže to nije kocka, to je hobi, je cool. I kao thumbs up, bravo. Pa mislim, to je po meni najveća budalaša. Kako neko može da kaže da je to hobi i da bude, brate, ozbiljan u istom, jer ti, brate, stavljaš pare, otvaraš nešto u nekoj igri na sreću, brate. Gde možda dobiješ ništa, a možda dobiješ nešto skupoceno. To je automatski kockanje, brate. Da ti otvaraš za džabe, pa da i kažeš, ok, dobijam, profitiram samo, nikad u životu neću u minusu biti, to, brate, to onda nije kocka. To je, brate, hobi. Ako ti plaćaš, znači, otvaraš i plaćaš, to je kocka. Jeste vi vidjeli, na primjer, na zadnji major da si ima ono kao Wanted, Dead or Alive? Znači, svaki put kad je bilo kill zadnji, izađe ti 1xBet, Wanted, Dead or Alive slot i ono kao highlight. Slot, Znači, to si imao nakon svake runde. I imao si otvaranje kutija na major. I imao si CSGO roll na major. I to je sve cool. Čekaj, zar nije, kako je bilo to na majoru, ja to... Ja ti možeš pogledati, znači kad ti završi runda, stoji ti kao ona riba... Zar nije cela fora da Valve kao ne da kocku na majoru i to? Ne, pa imao si prvo CSGO roll 1 godinu, a sljedeći godin ti je bio 1xBet, Wanted... Meni je poznato to sa 1xBetom nešto. Zato što, brate, baš se sećam to što je rekao, to mi je, brate, taj deo Dead or Alive mi je nekako kroz glavu mi ide u magli, ali ne mogu da se setim. Imaš to, kako zove, znači kako završi runda, stoji kao slika i ovako kačke i ima kao Wanted, Dead or Alive na poru. To je sve bilo. Izvinjavam se, ulazi mi neko garаж, samo sekundu. Moment, ljudi, izvinjavam se, ulazi mi neko garаж. Ajde, lagano. Neki, šalica da. Aj, molim te, pošto nešto snima, neki intervju imam. Poenta cele te priče sa tom kockom je da neko ti dođe i sada je Robić, on dođe i puši ođe, dok ja nešto streamujem, onda mi je kraj. A nema veze, nije ni bitno. Hoću da ti kažem da taj lik što priča da otvaranje kutija je hobi, a ovaj kazino i to je kancer. Znači, to nema veze jedno s drugim, sve je to kocka, brate. Sve je to kocka. Ja se isto tako slažem, ali danas smo u manjini. Apsolutno je sve kocka.
Razumeš, nego to je ono što izgleda i tebi koji meni smeta, brate. Ako si taj lik, budi taj lik, ali nemoj da se praviš da si drugi lik. I da prodaješ tu priču za malu decu, nekim budalama tamo, pogotovo toj deci koja te gleda, brate, ti se praviš i onda dođeš i kao ti si nešto bitan. To je onaj deo. Kad se prave ljudi da su tu bitni za nešto, nisi bre bitan ni za što. Ti se kockaš i ćuti, brate, tu i radi to svoje, razumeš? Kao i kad su oni fudbaleri, brate, kad dođe mi fudbaleri i pričaju mi nešto o politici, o ne znam, nauci, o ovome, one druže udara glavom loptu ceo život. I, brate, mene on često pitaju priča. situacija u Srbiji, situacija vam, brate, pitaš lika koji kocka, streamuje i flertuje sa ribama na blackjack, šta ja mislim u situaciji u Srbiji? Brate, ne znam šta mislim kako da vas pitam svoje dijete, a ne kakva je situacija u Srbiji ili Crnoj Gori ili bilo gdje drugo. Brate, znaš ono, kao, brate, nađi pravi ljudi koji su kad se odgovorni oni njih prave pitaju. da pričaju nešto, kao ja mislim da bi to tako trebalo. Šta ti misliš, druže? Ne mogu ja da Radio mišljenje, bi u nisam McDonald'su pametan. da nema kutija, brate. Ja mogu da mišljenje o Kanteru, mogu da mišljenje o igrici koju sam probao, ali ti si imao situaciju u CS2 kad niko nije imao access, svi su govorili super igrica. Ja sam ušao u igricu, pogledao, rekao, brate, ovo je 64 tick, laguje, low FPS, milion stvari sam nabrojio, jer sam je probao. A onda si imao milion ljudi u komentarima, lažeš, nije tako, igrice super, bruka. I ja ih pitam, kako to znaš? Pa vidio, gledao sam nekoga. Pa nisi probao, brate, drugačije kad gledaš CS2 i kad ga igraš. Da se Znači vratimo na ti problem. kad gledaš nekoga, ne možeš vidjeti da si umro iza zida. Kad gledaš nekoga. Hoću da čujem, brate, od tebe, pošto ja sam svoje rekao, brate, i na Twitteru i ovo i pričam svaki dan. Koliko se namešta, brate, u CS-u? Ja koliko znam, sad da kažem 6%, ja znam veliku većinu tier 2 da se namješta. U tier 1 znaš za one što su namještali na SL, jel tako? Znaš sad ovo Boros što je izbacio isto da se namješta, ono SL Pro League što su namještali ni kineski timovi, znaš Boros što je izbacio, koliko znam ima još 2 tima u top 20 koji namještaju iz rekla kazala, nemam dokaze, samo iz rekla kazala od pro igrača. Za tier 2 znaš da Joela, poslao sam ti sve, da sam imao dokaze prije nego što je bio banovan, ako će Nutella može da pokaže, ima takođe dokazi da je, kako zove, evo, nudili su mi da to uradim, da je 7. Ovo juna je chat ljudi, evo da prođemo kroz to, ovo je chat ljudi koji je Lobanjica podelio sa nama, mi smo na njegovu želju, jel to ovo blurovali ime i tako da pokažemo kako to generalno izgleda i šta se to je bilo već, evo koliko je prošlu godinu i nešto dana. Kaže, da je volio biti jedno biznis, gdje bi da komentariš kako je se smeće da je pun čitera, što je generalno i tačno i jedno i drugo, da sam mislio da ti prostim neke slike i video dokaze igrača kojeg vrlo dobro znao pod nikom Joel. Naravno sad je on već banovan, on je već tu kažnjen i šta ti ja znam. A ako zanite više isto javi, bla bla bla. Pošalji šta imaš, u pitanju je vrlo aktivni dokazi koji bi momka spakovali gde mu je mesto i otišao bi viral neki period, ali šmigo nije za džabaka. Fora je ovo je bilo pre nego što je on banovan, je li tako? Da, znači ja sam to bio rekao na stream, ljudi mi nisu vjerovali i nisam htio da izbacim, sad sam kod tebe to dao. On je banovan avgust 2024. za cheating ban i tek poslije toga ga je ESI kao banovo zauvijek. A ovo sam ja imao u junu, ima snimak njegovog broja telefona, kako govori koji meč, kako govori koja runda, kako govori stavi sat para, koliko para može staviti sve full. Da, i poenta je, funkcioniše tako što, mislim, imaš tu i Telegram, ima tu i video koji možda pokažeš sad, ne znam da li je sad dobar kvalitet ili nije. Nutelice. Svako daj da ga čujemo. Evo ovako, imaš tipa ova šta on meni je slao. Traže tu pauziraj. Ovo ti je chat između Joela i ovog lika što je tebi pisao, je li tako, Lobanjica? Da. Gde on ti šeruje tu, šta je ovaj njemu pisao i koji su to betovi, u pitanju je bio meč 2-0, da će da dobiju kvota 8, naravno meč je došao 2-0, kvota 8, neko je tu uzimo pare, vamo tamo, i da je to ima cela lista tih transakcija i može da nađe transakciju koja je preko nekog voleta, ovoga, onoga, da se to uporedi. Aj, pusti do kraja. Uglavnom, 8 kvota na 2-0 da će izgubiti, čak ima i video gdje mi je pisao, znači tog datuma 10.9. 13.50. Znači na Instagramu njegov account, da ne bi bilo fake. 10.9. to je 10. septembar, to je bilo pre godinu dana tačno, tako, otprilike. To je bilo, mislim, 2023. Aha, zato što sam ja dobio... Da vidiš, imamo na prvoj
10.9. 13.53, znači odmah mi je pisao na Telegram. On objašnja tu kako se poklapaju se taj chat i ovaj chat i da je to u isto vreme i posle meča da ovaj dobija 2-0. Pitanje, mislim, da kvota 2-0 za 8, kvota za tačno 8 za 2-0 je koja treba da bude u startu? 3.50. Znači, treba da budeš heavy, onaj underdog da bi dobio toliku kvotu da izgubiš 2-0, otprilike. Što, mislim, ljudi mogu da odu i da srčuju to i da pronađu šta se dešava. Znači, to traje negde od 2023. Možeš ti, Notelice, da otvoriš onaj moj tweet sa screenshotom za ovog Kineza? I samo sekund, on je tu rekao primjer jednog dokaza, ovo što je posle samo kao jedan dokaz. Pored toga ima i za druge, znači nema samo za njega, nego ima i za druge ljude. Ali mi traže 5.000, što je meni ono fazon, šta ja imam, okle meni 5.000 za ovake stvari, da ja dajem, da nekome uništam karijeru i te fore. Iskreno, za sve dokaze imam da ti pošaljemo njemu, znači ugasimo karijeru, traže biti 5.000. To je samo za jednog lika. Da. Video si primjer dokaza, prosjeđenje ih dosta, misli da ćeš baš tome puno podići follower, biti u hype-u, bla, bla, bla. To je sve na osnovu toga, on dolazi kod tebe jer si ti bio aktivno pričao o tome kako su ljudi čiteri, kako meč fiksuju, kako je scena u kurcu, kako je counter sranje i da su jedino ostale pare od sponzora i od sponzora koji su kazino i tako dalje. I na tome živi CS, od čega pola ovih igrača, ti si rekao 60%, ali ajde, bude da je pola tih igrača koji ne zarađuju tolike pare, zarađuju ovako kao što ovaj čovjek objašnjava. Vidi, ja to ništa ne govorim da ja znam, kao da ja lupetam, nego opet Ganginjo je, na primjer, isto došao na stream, kad smo radili ono kao live stream, i on isto rekao, evo, pričam sa Kinezom, rekao je da ti mogu reći za ove match fixere, i onda je rekao par gejma koji će biti fiksovani i bili su. I tad je spomenuo čak, čini mi se, ovog lika što je sad u FaZe-u, Jacoba. Koliko se sjećam, njega isto spomenuo u tom videu da je bio u nekoj ekipi koja je match fixovala. Sad, da li je on to radio ili nije, ne znam, onda je spomenuo Akuma. I onda ti gledaš kao, hajde sad ja sve ovo da likujem, jer će neko nešto uraditi. Evo, Boros je likao, nikom ništa. Mi ćemo sad ovo likovat, nikom ništa. Jednostavno, sutra će ljudi zaboraviti. Samo ja ovo radim i s vama pričam da bi normalni ljudi skontali šta se dešava da ne pucaju pare. Ili da nađu kombinaciju da ulete u ovu foru, da uzimaju pare, jer jednostavno sve je corrupted i bukvalno pate i najebu oni koji ne znaju o ovome. A ovi koji znaju uzimaju keš na debilima, razumiješ, koji misle da je sve legit. I ja neću nikoga da likujem sada Joela, nakon svega, jer neću nikome da userem karijeru, neću userem pare, jer treba Valve da uradi nešto, a ne mi. Ja neću nikome da se zamjeram. Meni su sve to drugari. I neka, svaka im čast, neka uzimaju pare, neka rade to kad Valve to dozvoljava. Ne trebamo ti i ja tu da budemo policajci. Ja bih samo skrenuo pažnju ljudima, da ljudi znaju, ljudi nemojte bacati pare na ove opklade, na ova klađenja. 2 godine su coachevi cheatovali, ništa se nije desilo. 2 godine si imao fake mečeva, pa sad si imao još Boros izađe, pa evo Joel, pa znaš koliko ih još ima s Balkana, Ivani. I ti kao ćeš nekog policajca da glumiš. A Valve ono u fazonu trka kurac, boli ih kurac. Prati iskulira, nemoj da se zamjeraš ljudima, nek uzima svako svoj keš i svaka im čast i razumiješ ono, nikad neću nikoga izbaciti, imam ih još, jer neću nikome da učinim loše. Poenta je što Lobanjica hoće da kaže, čisto da objasnimo ljudima pre nego što krenu da luduju sa komentarima i tako dalje. Nije u pitanju da se neko sad, kao što Lobanjica kaže, usere i da ovo i da ono, da mu usere priliv novca ili ne znam ni ja šta. Lobanjica neće to da radi, mislim, generalno neću ni ja to da radim, nakon što sam pričao s Lobanjicom pre podcasta i tako dalje. Ima smisla kada on kaže jebi ga, jer se te pare se ne uzimaju od ljudi, ti uzimaš te pare od kladionica. Da, ali opet i to ide od ljudi koji su pogrešno se kladili. I zato ja samo dižem svjesnost, budite svjesni da je dosta toga namješteno, nemojte se kladiti na te stvari ako nemate dojavu, jer će vas okinuti. A ljudi u italijanskoj ligi su nameštene utakmice u fudbalu, mislite da neće u Counteru biti nameštene. Poenta tele priče je da budete svesni na kom se nivou to dešava. Gde se to, šta se tu dešava tačno i koliko ljudi na kom nivou se i od kad se nameštaju mečevi. Evo ti screenshot koji sam ja opalio. Znači ovo sam ja, video sam ovu poruku, još ima godinu i nešto dana. Ja sam video lično poruku kad sam bio na turniru od jednog od igrača, nije ni bitno sad koji, nisam teo da kažem zato što on nije teo da ja kažem ko je. Kaže da je on se ovde javio i on je pitao nešto kao možemo mi kao da popričamo. Poenta cele priče, svi su koji mene prate videli su ovaj tweet i videli su ove poruke. Poenta priče je što je mene recimo juče, do tog ću dođe malo kasnije,
poenta priče je što je ovo iz 2019. Isto 10. septembar 2019. godine. To je pre 6 godina, ljudi. To je CSGO, to više nije ni CS2. To je pre 6 godina. I tek je sad pričao, kad je Boroš izašao, koliko je bilo, ima nedelju dana, kad je rekao, ovi su me pročuli. Što je on to uradio baš sad? Pojma, nemam. Ja, kad bi se morao da se kladio bi se da i on bio u nekoj priči tu i sad je verovatno pa je rešio kao da kaže nešto. Ali ajde o tom potom. I Boroš ima svoju, brate, temu će imati jednom za podcast. Ali poenta je to da se ovo dešava 6 godina. Juče, pre nego što, ne znam, prekjuče kad sam napisao tweet, taj Lu me je cimao, neki čovjek iz taj, ne znam kako se zove, neki lik, kao ja sam, ne znam šta je u taj Lu, kao, brate, ja sam proverio ko je onaj Jack, da li im je menadžer, šta je, nemam pojma. I kao, samo da proverim kao da li je ovo istinito, šta vamo tamo i da vidimo, da mi kažeš samo koji je tačno datum, da vidim da li on igrao, brate, sa nama u ekipi. Ja proverim datum, naravno piše septembar 2019. Ako odete na HLTV, vidite njegovu karijeru, vidjet ćeš, brate, da je lik igrao u to vreme za taj Lu. Što znači da je, pored njega, još neko mora biti umešan iz te postave. Jer ne možeš ti kao sam igrač, evo i Lobanjica može da potvrdi, ne možeš ti kao solo igrač da uzmeš i da namestiš tek tako da nameštaš. Mislim, ti možeš da utičeš na nešto, ali toliki uticaj da imaš, ne možeš. Razumeš? I to se dešava od 2019. na tom nivou, ljudi, a zamislite šta je sad. I zato dobro razmislite pre nego što odete da se kladite na Counter Tier 2, na Counter Tier 3, na CCT mečeve, na ove mečeve, one mečeve, jer Bog zna šta se dešava. Bog sam zna šta se događa. Tako da ako se kladi se bre na fudbal, kladi se na basket, kladi se na Tier 1, na ove Counter, ako ti se baš kladi na Counter. A da, brate, se kladiš na ovo, evo ovo su vam čisti dokazi da čisti i ne mogu biti. Da se te stvari događaju na ovom nivou. Eto. Poenta, recimo, šta sam teo ja tebe da pitam, Lobanjice, kako izgleda to nameštanje u smislu koliko igrača može da zna, koliko igrača mora da zna, da li može trener, da li su admini povezani, znaš, te neke stvari možda ti imaš veći pristup da gledaš. Nemam pristup, tome neću da lažem da ja nešto izmišljam tu, samo sam ti prenio, znači te screenshotove nisam htio platiti i prenio sam ti što znam, što pričaju sa njima, neke TeamSpeak recordingse, rekao sam ti za ono što je Riba htjela da optuži Tier 1 Pro iz Astralisa da ju je silovo, fake da ju je silovo, jer je slala neke njemu je slala neke slike gole, ona imala ta 16 godina, bili su zajedno i ona je bila u fazonu, raskinuo je sa mnom, sad ću ja da ga optužim da me silovo. Tad je bilo ono, svako je optuživo svakog za to. I ona je rekla, mogu mu namestiti silovanje jer me ostavio. Ja sam to snimio u fazonu, ako se to desi, da mogu da odbranim lika. I bili smo na TeamSpeak, ja, Rigon, Flatro i ta malo. I ona je to rekla i bilo u fazonu, usrćemo karijeru, boli me kurac. Tako da, a ja ne volim takve stvari, jer čak je bilo sa Ljafovim drugom, isto sam stao na njegovu stranu, jer takve stvari, znaš, neš, brate, nekome usrat život s tim stvarima. Tako da, to imam par recordingsa prova koji pričaju predamnom šta će ko da namesti kada, ali sad, ko je to 3, 2, 4, ne znam. Znaš, lupeto bi da ti to kažem, to neću da lažem. A ne može jedan sigurno. Neću to, uopšte ne ulazim u situacije da o nekome, da tebi sad prodajem maglu. Samo ti mogu reći ovo što sam ti rekao, mogu ti reći da ima još ljudi Tier 2 što su mi ovako rekli, nemam dokaz da ti sad dam screenshot, jer malo su pametniji od toga, ovo što ti pokazuje bilo, volio ga je kurac, hoće da proda, zna da će ga Esik uotit i samo je htio da uzme neki cash na tu foru, jer je imao sve sačuvano, ali ovakvih ima još dosta. Da, Svojiću. Ne čuješ se. Puko ti majk. Ne čuješ se, mikrofon, alo. Da, mutirao se. Imam pitanje za Ljafa, mislim za sve vas, ali aj Veljo ti počni, brate, čisto da se čujemo malo. Meni u glavi nameštanje mečeva i cheating mora da je usko povezano, jer ja razmišljam sigurno da postoji broj ekipa koje ono kao dođu do tog nekog tier 2 nivoa, vide da ne mogu dalje da napreduju ili šta već, ili ih možda ne zanima i onda krenu da bacaju mečeve, ali cenim da bi ti uopšte i došao na taj nivo, ne možeš tako lako, tako da mi, negde mi je povezano da si ti u dobroj meri i cheater ako nameštaš mečeve, jer ti ne možeš da dođeš u poziciju da bacaš mečeve ako nisi dovoljno dobar da dođeš dotle. To jeste neki deo igrača, ali opet imamo, na primjer, na primjer, Senza, o kojoj svi sada pričaju, nerealno. I onaj lik što čituje je, brate, gledaš ga sa čitom, užasno je loš.
Ono je presmešno koliko je lik loš u igrici. Ali on je opet došao do tog nekog nivoa igrati neke šta već igra. CCT-ove, on će sutra baci meč, jebi ga. Samo me zanima šta vi mislite svi. Ali brate, oni su pobjedili Eternal Fire 2-0. A Eternal Fire osvoja tier 1 turnir. A ovi ih pobjede. A gledaš lika, lik ne zna hodat. Gleda ovako u zid, u lika, s druge strane zida i ovako izađe i puca. Znaš ono, bole se stvari se tu dešava. Eternal Fire, bre, šta pričaš, brate? Da, pobjedili su 2-0 Eternal Fire. Ali nije to taj isti Eternal Fire, ljubite, brate. I je to bilo nešto dobro. Probedio turski sa onim Imorom i s onim, jel tako? Pa nisu pobjedili. Da, izvini. To je bilo, ovi su Aurora. Ali Turci su, mislim, ne bi trebalo da budu bolji od Turaka tih, brate. Ovo što su igrali danas, juče kad je bilo. Da. Preključe, igrali su okej, razumeš, nisu sad nešto, ali poenta je što priča cela se povezuje to da on kaže ovaj nema ruke, lik ti ga gledaš kad on ide po mapi, brate, i kako se kreće i kako drži nišan i šta radi, brate, ne poklapa se sa onim što, brate, vidi kad ubija ljude i kako se pozicioniraju i idu u stak ili idu preko staka ili šta ti ja znam, znači nema smisla. Pa ste gledali malo klipove od Kerovskog, on je malo gledao njihove demoje detaljno, imaš kako lik izlazi iz rampe i kad je neko firebox, čekira firebox po 5 puta. Kad nema nikog firebox i default, lik ne čekira ništa, samo izlazi ovako pravo i ide u šatru. To je bio onaj Bugarin, je li Bugarin bio? Kako se zove? Ne, to je bilo Oxygen. A ovo ti je sad novo, pogledaj, to ti je VH-SUP, Draw Ranger i još jedan. Draw Ranger, to znam. Vidio sam da je neko izbacio 29 klipova od tih klikova, to on možda. Da. Ja sam gledao klip po klip, sam gledao da vidim šta se tu dešavalo. Stvarno su budalaštine koje kako... Pa videli ste screenshot koji sam ja ostavio s onim telefonom. 5 ljudi bi se javilo makar i sa te scene, random ljudi sad na Twitteru, da su mi rekli da je potvrđena slika da je onaj radar stoji na telefonu. Mislim, ti imaš radar, bre, duže na telefonu, o čemu mi pričam, kako možeš da izgubiš game, kako možeš da ne izgubiš namerno, ili da izgubiš ako hoće pobediš, nema šanse. Nema šanse, treba da budeš 9-9 na Faceitu da bi pobedio takve gameove, jer samo stakuješ i ideš gde nema ljudi, da bataš tajming i prođeš i pobedio si. I onaj ti neko telefonira, važi uplaćeno na taj wallet, doviđenja, prijatno. Ja sam rekao javno da su nama nudili 2 puta po 40.000, znači 80.000, da damo po igraču 40.000 da namestimo da izgubimo jednu mapu kao Bleed. Čekaj, ja sam čuo, a sad, ne znam sad, ja sam čuo da je bilo tu nešto sa Bleed. Ništa, apsolutno ništa, sa moje strane ništa. Jedino, pazi sad šta može da se desi, nama su, to je bio, ja mislim, da li je bio maj ili jun, kada je došao čovjek i rekao mi je tipa, ja ćete izgubite, ne znam, mapu, dobit ćete 40.000, jedan 40.000, drugi vamo tamo. Ja mu rekao, aj pušni bre kurac, baš u pizdu. Sad, da li on našao neku drugu... Stani, koji auto ti voziš? A u voziš? garaži, bato... BMW 7. Brate, na kredit jebi ga, ne. BMW 7, brate. Na kredit, koliko si bio kredit? 4.000? Imao sam bre sticker mani godinama, bre, druži. Brate, za 4.000 da bi ja guze dao, a ti govoriš da si kao rekao... Koji bre, 4.000, pa ne mogu ja prodam bulju za 4.000. Možemo spojiš s tim likom. Prodam bre bulju za 4.000 bre, lobanjice, pa nisam ja bre cifra. Ja sam čuo, evo samo ću reći, ja sam čuo da si bio u nekim... To sam čuo i onda sam pitao Ljafa. Apsolutno, ni jedna Ima neka senka nad kasom da mi gledam. Trunka ne može da mi se prebaci. Nijedna trunka. Ne mogu ja ostati ozbiljno, ja govorim Ljafa, ajde karamo kasana na podcast. Da molim ti, govorim on ajde, ali ne mogu ja ostati ozbiljno. Ne može, brate, ne može. Ne može, Vese, da je došao nadrkan, mogli bi da ga jebemo, ovako je veseo i onda se sve, ne može da ga... Poenta priče je koliko se namešta da je to nešto bolje. Samo nešto, sjećaš li se ti, brate, kad si ti radio casting nekog turnira i ja sam tebi uletio u TeamSpeak i govorio kasa ne puši kasa, sećam se puši kurac, on radi casting i mi svi na TeamSpeaku vrištim od svijeha, a ja mu uletio tamo i govorim kasa, on, guys, I don't know what's happening, wait, let me fix it. Ne mogu da se seti gde je to bilo, da li je to bio neki relog? Ja se sjećam koja je mapa bila je cache mapa i ti si bio s nekim na engleskom, radio si turnir i bilo je ozbiljna priča, bilo je dosta gledalaca. Sećam se toga, ali ne sećam se koji je to bio. I tačno je sjećam se kamera je bila kako on ulazi u checkers tamo. I on ulazi u checkers i govori, he's entering checkers. Sjećam se, ja ulazi, kad sad ne, seri breka, ti dođi gore, prebiću te. Guys, wait, one second, I apologize. Sećam se, pa ne, sećam se, ali ne sećam se koji je turnir bio. Ne sećam se koji je turnir bio, ti si mental ceo život. Mental ceo, ja te sećam kad si imao, brate, dugu kosu, druže, ono me zajebavaš, brate.
Imao si drugu kosu, imao si 15 kila. E pa, Sa to sve, ti brate, pričam. ti- Ja sam tad išao na turnirima i tebi govori Richard Lewis da sam ja bio na steroidima tada. Ja kraj, Imao si, bio si kao čačkalica i imao si dugu kosu kao neki rocker. Bukvalno. I Ili kikice neki sam metalac, kasnije brate. imao. Da, znači ono, Sećam to je se. tako Pa bilo. imamo do ovde još 22, jedno koji 23. isto ima dugu kosu. Kako se ne bi sećao, Oj. brate. Jel Svojić Ne, ima Svojić dugu je kosu, antikockar, ne, Svojić je antikockar, on ne znam, Imao on ne, sam i ali dugu on je, kosu, ne bi da da. se zameri nikom. I high ground, neki moralni. On high ground drži, on iz King Club drže high ground. A brate, Ajde, šta idemo na Svojić nastavi misliš o svemu ovome? O čemu? A o svemu ovome, evo, CS2... Ne, ja sam pitao, ali opet smo otišli, tako da... Pokušam Šta da si nađem pitao, neki, zaboravio pokušam da nađem neki klip koji sam ja klipao kod Lobe na streamu, još iz, pošto povezano kasete sa onim hubom o kojem smo pričali, pravimo. Loba, zanima me tvoje mišljenje, brate. Da li ima smisla praviti hub u 2025. godini? Na Faceit? A jok, Da. brate. Za Balkan? Samo za XU, da. Ja XU. mislim da ne. Ja mislim da ne zato što nemaš puno ljudi i zato što će ti krenuti odmah nacionalizam. Odmah ti kreće tu ovaj Albanac. Dobro, nije ovaj bilo iz Bosne. strašno, znam, sećaš se, pa dobro, Albanci Meni je nećemo bilo, zvati, ja sam imao hub, ali- imao sam i stranci i domaće i uvijek je bilo s domaćima iz koje države, koje nacionalnosti, ovaj meni psovo moju vjeru, ona je meni moju i niko ne zna da gleda čovjeka ko čovjeka. Nego svako gleda ko je odakle, koji naglasak, ko šta priča, ko je s kime i to je vazda bilo banovi oko toga. I ti čim banuješ 5-6 ljudi, oni sa sobom povuku još 10 i tebi sutra nema gejma tu. A opet ti trebaju nagrade da bi ljudi igrali. Da. Treba ti, to I smo treba pričali ti neko da treba to nagrade. prati, i neko da banuje te ljudi, neko da vidi reportove i svi će da plaču, da se ljute kad su nagrade i da se svađaju. Znaš, ima tu mnogo. Ja sam to radio na način da sam dobio pare od Faceita da igram Faceit. I Faceit je meni davo pare, ja bi uzimao te pare od Faceita i stavljao ih u Faceit Hub. Znači ja sam bio u fazonu, meni je ovo do jaja, oni meni plaćaju da ja tu igram, ja tu svakako igram, ajde taj sad novac da stavim u hub. Ja sam stavio sav novac u hub i još sam civnuo Hellkiss, možete li mi dati 2000 mjesečno i oni mi daju 2000 mjesečno, ja uzmem još skinova i ja sam mogao fazon 10.000 u skinovima, što ti ispade oko $7.000, da uložim u taj hub. I tad je to raslo, bilo je super i meni je to diglo preglede. Ja sam računao, ulažem u posao, taj posao mi se vraća jer ljudi uživaju u tome, igraju, cijene da im nešto dajem, ući će na stream, podržat će sa sabom, razumiješ, bit će u fazonu zahvalni. Ali bilo masu posla, jer sam morao onda iz svog džepa da platim frizera, morao sam da platim još jednog admina da plati reportove, Faceit neće da ti pomogne s reportovima, ti kaže ko je smrf, ko nije, jer ako im banuješ smrfa ili oni ga banuju, onda oni izgube premium, i onda taj lig ne plaća više od $10, tako da nisi mogao dobiti od Faceita da ti oni banuju smrfove, a oni imaju informacije ti nemaš. I onda smo non stop imali taj problem gdje Faceit tebi kao partneru neće da pomogne da banuješ smrfove, a ne da oni sami banuju. A što bi neko smurfao u hubu, brate? Zato što ti on dođe Što i mi imaš smo imali nagrade, hub brate. i on ti dođe sa 200 gejmova i level 6 i on igra i on u hubu dobija poene i ti bio level 6, 7, 8, 9, 10, tebi jednako rastu poeni. 10, A to ti razumiješ, kažem, nisi zašto imao bi neko- nagrad za 10. level, za 6. level, za 4. level, nego si imao generalno nagradu. I onda on smrfuje sa nekim ko je level 6, a oni su uglavnom level 10, i njih dvojica level 6, gaze na same ilo te ljude i dobiju poene brzo. Imaju win rate 60%, 70%, 90%. I njima rastu oni tamo poeni, a ne igraju na level 10. I ne čekaju Q 15 minuta, 20 u hubu da budu isti level, nego igraju sa botovima. Brže dobiju game, lakše im je game, farmuju. A čekaj, stani, poenta je priča ako si ti level, on ima level 6 smurf accountom, tako? A on je Da. generalno neki high elo, šta god. Da. Uđe da tvoj hub sa drugim accountom level 6 i on dobija da igra protiv drugih level 6 ili dobija da igra Da. sa level 10 Ne, sa Ako level dobija 6, da igra level protiv 7. sa level 6, level 7, onda razumem zašto to radi. To je to. Ali ako u hubu ti jebi ga samo spajaš ljude generalno, Pa ne bez možeš, obzira onda na ćeš šta, levele- onda ćeš ima level 6 da igra protiv level 10, neće ni ovome biti fan ni ovome, pogotovo mu neće biti fan ako on ima partnera level 6 koji ne zna ništa, a ti si level 10. To sam ja radio u CSGO, ne u CS2. U CS2 svi su level 10 jer su svi bolesni, ali prije si imao level 6 i bot, level 10 već zna nešto, i sad ovaj level 10 se tiltuje što ovaj ne zna da čuva bombe, ne zna da igra poziciju, ne zna da pušuje, samo stoji kao bot, razumiješ? da, I onda se istiltuje i jedan i drugi. da.
Dobro, a šta sam još, nešto sam teo te pitam isto u vezi ovog fiksovanja, jebi ga, ti si sad u kocki dosta. Pa brati, ja radim ono blackjack, komediju, ti si u kazinu, ti si kod Belja. To sam prešao skroz, ali vidi, brate, danas mi kuca Neok. Evo da vidiš, Neok mi danas kuca. Onaj što provaljuje na čitanje, tako, taj lik, jel? I govori, evo brate, govori, sad ću ti pokazati poruke, mislim njega boli kurac, ja to likujem, samo ako mi otvori zbog interneta, govori, brate, kao šta misliš o kocki, evo hoću da je pređem da radim na Twitch full time, svi su prešli na kocku i on hoće bata Alicanter da radi kocku. Što nema para, nema sponzora, nema ništa, case, skin trading sajtovi sve manje para imaju, jer ljudi su uplašili kako se desio ovaj restriction, pa su prestali da idu na ono marketplace sajtove, manji su budžeti. Evo, nećete mi lovati, možda ide, vrti mi gore. I da ti kažem, on mi kuca, brate, hoću full time kazino, kakve su cijene, ovo, ono. Generalno svi prelaze na to. Znaš, vidim da i Nate Shot je prešao, svi sad hoće na to. Zato što je tu lova, mislim, ljudi su svi videli gde je lova, te lova leži sad. Poente, to sam ja pokušao da objasnim i Svojću, samo što on ima svoje takozvane principe, razumeš? Mislim, to mi je budalaština, ali dobro, nema veze. Tako da, tu leži lova, znači u kockanju, ako imaš, brate, ljude da dođu da kockaju preko tvog, brate, preko tvog linka, tvog koda, tvog ovoga, tvog onoga, ti, brate, možda napraviš tu dobar deal, razumiješ, mislim, ti znaš lobanjice, ja znam otprilike koje su tvoje, brate, da kažeš, tarife, jebi ga, sa raznim sajtovima i tako dalje, ali vidi se po tvom onom sajtu, kako se zove, lobanjica.com ili šta već, da ti možeš da uđeš i da vidiš koliko je onaj wager, to su ogromne svote, razumiješ, i sami ti možda dobiješ dobar deal. Ja imam dosta dobru saradnju s ljudima jer gledam da radim long term, znači ja kad čujem neke cifre, mislim, ja sam čuo cifre koje Ljafov drug uzima, meni je to nerealno. Ja stvarno ne uzimam ni blizu toga, to su nerealne cifre. Čekaj da se ubacim. A šta bi sa onim što si rekao da zarađuješ 2-3 puta kao niko? A dobro, brate, rage bait za Twitter, jebo majku, šta da... Mene dobro, samo to pitam, da li bio rage bait ili... Pa znam, kasad, brate, uletimo... Kaže 2-3 puta kao Nikola, jel? Što rekao? Da, to je rekao. Nije ni daleko, jel da? Mislim, nije ni daleko. Vidi, ja uletim u rage bait na Twitch i Twitter, jer likovi, to sam kasadu baš danas na Instagram rekao, ti kad na Twitter izbaciš nešto pozitivno, ti nemaš akciju, ja izbacim nešto sa Instagrama što ima 20 miliona pregleda, ja na Twitteru imam 2000 pregleda, ali ja kad izbacim na Twitter da, ne znam sad, za Nika i za Saudi i za Falcons, ja imam 500 replies i 500.000 viewsa. Ja sam skonto, Twitch i Twitter su dvije stvari, a to su rage baituj i preuveličaj. Da bi ljudi kao, vidi ovo i onda šerovali. I to je to, razumiješ, bilo šta pozitivno ne doprinosi ničemu. Ja izbacim nešto smiješno na Twitch i nešto radim zanimljivo, ma boli ih kurac. Uradim trening u garaži kao da pokažem nekome, boli ih kurac. Radim neki dio oko auta, boli ih kurac. Ali uzmem mašem kurcem na Twitch i ljudi, koja banja vidi maše kurcem u boksanice. Razumiješ, ono jednostavno... To ti je Twitter igra, ti tweetuješ neku budalaštinu, ja sam meni 4 reči, brate, you can buy this, je, brate, 10.000 lajkova. To ti to. Razumeš? I, brate, to ljudi, klikću, brate. A ja da sam okačio, brate, kako da splituješ B na Infernu, pogledali bi 7. Ali vidi, ali zato to, splituješ B, ti prolazi na YouTube i Instagram. Tamo ti klipovi prolazi. Na TikTok također. Znači, tamo algoritam je malo drugačiji. Meni na YouTube prolaze dosta pozitivne stvari koje radim real, kao sa Juiceom, kao sad sa Stelom, kao sa Muđom. Pozitivne stvari tamo radi. Ali Twitch i Twitter, samo rage bait. Samo nešto da sereš i oni se izlože na to. Da. Jer onda oni to klipuju, stavljaju na Reddit. Na Reddit su ovi ludaci koji isto kao, vidi, oni vjeruju sve to i ide drama, brate, razumiješ? I ti sjediš i samo farmaš preglede. Ali da, znači, meni na sajtu... Mene zanima, ti, slušaj me, ti, brate, uzmeš i, brate, napraviš deal sa nebitno nekim kockarskim sajtom. Kogoda je kazino. Koliko ti veruješ da je taj kazino legitimno? Oni će da imaju licencu iz Kuraka, iz, brate, Kajmanskih ostrva, nebitno da god se dele te licence. Znaš kako gledam? Koliko su oni legit na tvoju stranu da neće, brate, da šteluju da kuća dobije više? Sad, ja ne znam, možda sam ja glup, a Ljaf možda zna više, ali ja koliko znam, ti na slotove ne možeš da šteluješ, zato što su slotovi
provajderi. Znači, to ti je kao ti držiš štand i ti uzmeš od nekog drugog piće i dodaš ovome. Ne možeš ti štelovat to piće da što ga ovaj napravio i ti ga uzimaš, dodaješ i daješ ovome. Tako sajt, kazino drži provajder slotove. I ne može on, kazino, da šteluje nešto što on nema kontakt sa, jer kazino može provajder da ih šteluje, brate? Može. Ali kako provajder zna na šta nema ja razloga. igram. Da. Pa Oni i ništa da ne to dobijaju nema, time. brate, ono... Pa, brate, mislim, možda štelovali bi Trainwrecku. Što on misliš da plaće mu i ne proziva šteluju? svakoga? Ne, brate. Pa misliš da mu ne I šteluju? koliko plaće, šteluju. proziva Pragmatic, Ne proziva šteluju, No da. Limit, proziva svakog. I ko da kaže da više, to je ono što ti kažem, u ovom sad svetu, koliko je to sve istina, šta je istina, šta nije. vidi, Pa evo ja ti ne uzmi ovu znam. dramu između, što ti kažeš, neće mu kažeš ime, ali ovog Beninog drugara i ovih Crnogorac. Tvojih drugara. Ne Ja znam mislim da je to drugara. real, brate. Meni to ne deluje real ni malo, brate. Ne znam real, šta je ne. glup onda. Ma mislim, da li bi mi ti Real rekao da nije 100%. real, pošto se družiš s njim. Pa mislim, i da nije real ne bi ti rekao, ali 100% real. Mislim, o čemu mi pričamo, razumeš? I to je, brate, neka sad tu kao drama, Ne znam ni o čemu gde se se, radi. kako se zove onaj kako se zove, što se druži sa Vasom, jebote? Jođir, je li Jođir? Kao Yes, se Jođir, prepucavaju preko ovoga, preko onoga, ne znam ja, mislim, šta je, znači, to ako nije, brate, za ove ljude što njih gotive i što ih prate, ono, da kažeš drama, ja ne znam šta je, brate. Ko da gledam, brate, zadrugu. Meni djeluje real, ali možda sam ja samo glup, nekako previše neke Ne, stvari real 100%. govore. Da, malo mi govore neke stvari koje ne bih rekao nekome da nije real, znaš, i za familiju, i za ovo, i za ono. Dobro, ta priča oko familije, to mi je malo gadno, brate, da ovaj spominje ovoga, onoga, mislim, to Ne mi znam, je ja ono- ne ulazim u to bih jer izbegao. izbjegavam da imam negativan vibe oko sebe, ono pokušavam da mi bude content auta, a ne prozivanje. Ali ono što sam vidio po TikToku djeluje mi, znaš, ozbiljno. Pa jebem, ni ne znam, Velja zna bolje, ti se družiš s njima, Velja. Ne, real, mislim, ajde, na podcastu smo... Ne, real je ovaj što igra skeptičan. Aha, real je ovaj snajper, da, za hub treba nam. Ajde. Real je, ali mislim, znam da mi verovatno nećeš verovati na podcastu, ti kažem, mogu i poslati, ispričam samo, ono, real je 100%, nije tu ništa, veruj mi, dogovoreno, daleko od toga. Jer meni A djeluje što se tiče ovoga, što je Loba rekao, nema razloga, mislim, ti svi provajderi, to su nerealne cifre koje se inkasiraju na godišnjem nivou, i mislim, nego znam da nema nikakvog razloga da šteluje sa bilo kojim klađom i u bilo kakvim talovima da budu, jer to ti je ono, što kaže Loba, sve ti je presetovano, oni im daju platformu, oni uđu u deal sa njima, dobiju te njihove slotove i onda bukvalno... Ali ajde vas pitam, baš sad ovo. Čekaj, imam jedino, pitanje. ja sad, samo ti kažem, jedino što mislim da može da se šteluje, jeste ono što igraš na sajtu kao house games. Mislim da može, nemam dokaze, Tako je. ali samo govorim, mislim da to može jer to oni kontrolišu. Tako Da, ne, je, što ti ali kažem, opet ajde, drugu dosta tih stvar, house drugu gameova stvar da je... Ajde, Čekaj, mogu pitam samo jednu stvar. I Ajde. ja Ajde, ovo čekaj, možda Sojke samo se da kažem angažovao. Kasade, svaki put kada neko igra bet, kao ti stavljaš $20 i ti uradiš onu tapku, kazino plaća provajderu 1 ili 2 ili 3%. Ljaf možda zna bolje. Ja sam baš došao. Zavisi od provajdera do provajdera, ali da. Eto. Tako da to Znači, tako funkcioniše. na depozit, na spin, oni plaćaju njima procenat od tvoje uplate. Da, tako. Znači, ako je tebi tako. spin $20, oni plaćaju $0,2 ili 0,3 ovome kad ti spinuješ, je li tako? Da. Tako je, Da. tako je. Da bi ovi njima obezbedili tu uslugu Da bi tog mogao to slota da radi, da. koji ovi preko platforme daju ljudima, je li tako? To je to. Ali Ja ono što ovo mene zanima, pričam, na primjer, malo da, što jes, sam jes. čuo, nemam informaciju. Okej. Tako A da ja tebe ne aj svoj ulaziš. prvo tipa ću ja. Pa ne, nego negde mi je odgovorio Velja. Dakle, postoje različiti provajderi, ja stvarno nemam pojma. Dakle, postoje Da, različiti Tako provajderi. je, tako je. Ako postoje različiti provajderi, zašto provajder ne bi Samo nudio otvorio bolje uslove? Ne. Zašto ne bi bolje uslove nudio kazinu da uzmu njegov proizvod, a ne proizvod drugog provajdera, u smislu da će da šteluje da daje manje ili kako god, u procentima, nebitno. Ako ne razumete se. Zato što imaš to ti je regulisano, imaš određen broj gde ti možeš da odskočiš, ne znam koliko sad lupiću, ali tipa taj RTP, to o čemu pričaš ti je ono kepovano da ne može da ide, opet kažem lupiću, ne znam tačno broj, ali tipa ne može da ide ispod 95%. A čime je regulisano? I onda- Šta, mislim, dođe ko? Pa Inspektor imaš te... Blažo?
Pa ne, nego ima, vidi, to je s obzirom na količinu novca koje tu prolazi i kazini i sve, to je baš ozbiljno regulisano. Ne znam koje telo tačno reguliše, ali ko sve reguliše? Pa to ti kaže... Ne znam. Možeš kaći reguliše pera, važi. A brate, mi se ne razumijemo, ja se iskreno ne razumijem, meni kad neke stvari pričaju, ja veze nemam i malo pomalo ono kontam, ali ovo što ti ja rekao je što sam blejlatisti, pa oni spominju i pričaju kako to ide, a nešto sam ja neće Reci mi ovo ti da te ja pitam. Ali gleo, čekaj Kaski, samo sekundu, znaš šta je fora, oni ti garantuju, ti to ne možeš dokažeš nikako. Jer oni tebi garantuju da će tebi taj RTP, to znači da će tipa ako ti RTP 96%, znači da ćeš ti kroz 10 miliona spinova 96% novca koji si uložio dobiti nazad. Razumeš? Znači, ko će da spinuje 10 miliona puta, ali ono, po toj nekoj njihovoj računici, ja mislim da je to ono baš... A znaš šta ti to znači? Ja mogu sam ja isto skonto. Može se desiti da odigraš 2000 da dobiješ 10, a može se desiti da odigraš 10.000 da dobiješ 0. Ali onda poslije tih 10 da odigraš još 10 da dobiješ 50. Sve zavisi... Da nije bitno da li će jedan čovjek odigrati za 5 miliona ili će 5 miliona odigrati za, brate, po dolar, biti ta raspodela koja će ići svakako. Znači, kuća će dobiti toliko i toliko, otići će i to se šteluje. Ono što ja ću te pitam i generalno za te kockare i te, brate, kazino, ne moraš ti da kažeš ako nećeš, tvoja stvar. Koliko ljudi tu imaju demo akaunte, koliko imaju, brate, prave akaunte? Sve zavisi od ugovora. Znaš i sam šta je demo account? Ne, znači imaš, nek mi ispravi, ako griješim, a koliko znam, imaš dva tipa ugovora. Imaš ugovor gdje ti plate novac, i kažu kockaj, i ti ne možeš da tipuješ na sajtu, ne možeš da povučeš novac, ne možeš ništa, samo možeš da igraš, završiš s igranjem, to je to. I onda ti možeš da vidiš da li neko depozituje za vrijeme streama, da li neko tipuje nekog za vrijeme streama, da li neko povlači novac za vrijeme streama i slične stvari. To ti da kažemo taj demo account što ti govoriš, oni ti daju pare, ti pikaš, završiš, ćao. Nema da ti nekome pošalješ novac, jer ako šalješ novac onda znači da je raw. A drugi dio je raw. Oni ti daju cash i kažu imaš da odigraš 25 streamova, imaš da odigraš to mjesec dana 25 streamova, mi hoćemo svaki stream da bude sat vremena ili 2 sata ili 3 sata, nam uradiš 60 sati, šta god. I ti možeš da izvučeš taj novac, ali ako ga izgubiš, ti si ga izgubio. A što ti je drugi dio? Tako ga izgubiš u prvih 6 sati? Pa vidi, on tebi daju cash. Ti možeš da ga raspodijeliš. Ne možeš ti otići sa 100k kući uz 2 sata i bi u fazonu jebi ga, nema streama do kraja godine. Ne, to ću da te pitam. Znači, to ću da te pitam. Ti mjesečno dobiješ budžet. Ti si dobio raw account. Ajde da vidimo ako. Evo daj mi, ja ću na primjer, ti mi reci. Raw account dobiješ 15.000 mesečno. Svoji će da zaspije. Si dobro Svoji će. 15.000 mesečno dobiješ. Deal. I poenta je što ti kažu, brate, ti možeš da raspodeliš to na 10 sati streama mesečno. Ti, znači, moraš da ga raspodeliš tako da bi imao pare da odigraš i sve što profitiraš preko toga oni ti daju. I ti staviš jedan stream 1000 i vrtiš na dolar i po. Kontaš me? I dobiješ nešto, ideš blackjack malo, dobiješ nešto, ideš keno malo, vratiš se opet. Niko neće da gleda da se kockaš za $1.50, ko to gleda? A brate, moraš nečak početi, ja sam na počku sa $5, sa $2, razumiješ, moraš nečak početi da to ide, ne možeš ti krenuti kod Trainwrecksa, koliko on igra, sa 5.000, jebo majku ruku, razumiješ me, nema, kontaš me, sve zavisi šta dobiješ. I opet, ako ti igraš 5.000 ruku, to znači da kazino na svaku tvoju ruku plaća 500 eura, ili kako već ide to? Ne znam kako idu procenti, znaš ono? Tako da samo logički sve zavisi kakav ugovor radiš. Uglavnom manji streameri rade veći streameri uzmu drugi, ako znaš kako da kocaš da izvučeš novac, raw deal. I plus, publika te cijene više ako imaš raw deal, jer ja na streamu uzmem 200 eura. Ja sam prije neku noć nekom liku dao 200 eura jer on meni nabavio dobar vin. Nekom drugom liku 50, nekom trećem liku 100. Ja tu radim live na stream. I onda oni znaju, real novac je Lego mi, ja sam ga povukao, ili ja sam igrao, ili šta god. I na taj način... Ti si prestao si da igraš Counter generalno, da? Da. Nisam ga upalio, znači sad je što je septembar, nisam ga upalio niđe od februara. A svaki dan izbacim po video CS2, svaki dan. Ali pratiš generalno? Da. I reci mi, evo sad da te pitam, aj kad se da se vratimo... Ne, izvini, ne pratim Pro Games, ne. Pogledam, na primjer, demo sim. A turdire pratiš, ne? Ne, ništa to ne pratim, brate, malo mi je debilno da likovi, ali jebi ga, low IQ su ovi u CS, kao idem na
LAN event tamo i ja sad kao navijam i ja ću da dođem kući i da kucam na Twitter kako igrica sranje mogu da igram. Ali kao idem na LAN event, ja kao navijam za ove milionere što igraju, kako je njima super, a onda ja dođem kući i ne mogu ništa da radim. Malo mi je to ono kao si bolesno kad radim, kao podržavaš igricu koju ne možeš da igraš. I ovi ljudi farmaju novac. Ali misliš da ima izlaza, brate, iz ovoga? Brate, ne idi na turnire, ne gledaj. Ne, mislim jer ima izlaza spasa za kanter, to te pita. Ima, brate, izađi napolje, ne igra igricu, ne gledaj debile, pusti ih tamo da igraju, pa ćeš kontat, razumiješ, istima će se napravit će nešto bolje. Ali dok god ti otvaraš kut, ideš na turnire i njima je dobar novac i ovi imaju dobru platu, škoki boli kurac za tebe. Realno, razumiješ, provi ne kažu ništa dok je njima nije sjebana igrica na LAN. Kad mi je sjebana igrica na LAN, onda si poručno plaća. Nikakav loš PR, nemaju sistem, radi, šema radi i, brate, svi dobijaju ono što hoće, osim nas mučenika koji, brate, se borimo protiv toga. Prestane da ideš na LAN turnire. Ja sam išao na LAN turnire kad sam ja plaćao. Kad su počeli da mi plaćaju da idem na LAN turnire, rekao sam neću da mi plaćaš da idem na nešto u čemu ne uživam. Mislim, ja ne živim nešto bogato, niti se ja nešto fuliram. Živim normala, skromno, ali neću da se prodajem na taj način da ja radim stvari koje ne volim, zašto mi neko plaća i da ja prodajem ljudima maglu kao ovo je super. Kao vidi, ja kao ovi sad su otišli na turnir u Saudijsku Arabiju, a imaju drugare koji su, razumiješ, pederi, kako se već kaže, razumiješ, gej su. Imaju drugare, sve to, i oni idu zbog para na taj event i kao, super, kako je lijepo, kako je super. A onda dođe druga, vamo, a moj drug. Kao kakav si ti to otišao za pare od ovih što su, brate, pročali ga ubili na licu mesta. Znaš, ja ne volim to, to je ono što mi pričao. Ja radim kocku, ja, brate, radim kocku. I ja uvijek kažem na streamu, ljudi, ja radim kocku, kocka je loša, nemojte to da radite, ja ovo radim nekad off stream, nekad on stream, meni je ovo banje, ja od ovoga zarađujem, kao što ljudi promovišu alkohol, kao što promovišu cigare, kao što promovišu steroide, kontaš me, jednostavno, svi uzimamo novac na koji način možemo. Treba biti transparentan, reći ovo je loš način koji ja uzimam novac, micat se od djece, ja sa djecom se pokušavam ne slikavati, neću sliku, neću, makar nekako, ali moram i ja zaraditi, jebi ga, danas je svijet u kurcu, i ja pokušavam svoj način zaraditi, nisam dobar čovjek, nikad ne kažem sam dobar čovjek i radim kocku. Ali meni ide na kurac kad debili koji isto to rade, čak i gore, dođu i hvale sebe da su oni dobri ljudi, kako su oni pravi, moralni, super, najbolji, sve što mi radimo je do jaja. To mene istiltuje. Da li ti ćeš sutra, znaš šta, a ti ćeš sutra da radiš kontent s tim nekim ljudima? Ili nećeš? S kime radim kontent? Evo, Nikol. Kad si mi vidio da radim kontent, brate, ne, da li bi uradio kontent na mojom ženu? Ne. Kad pravi anti-Nikola klan ovde uživo. Brate, da li bi radio kontent s Nikolom sutra? Ili s nekim, nebitno, nemoj Nikola. Ne, brate, koji kontent? Znaš kakav bi kontent radio? Ja sam rekao i Rainbet, odvedite me na NIP bootcamp. Ja ću doći tamo i pitaću ih sve. Jel voliš Counter? Zašto ga voliš? Što lažeš? Sranje CS:GO, priznaj da ne uživaš da igraš. Ja ću takav kontent raditi. Razumiješ, ako mi kaže tu super ima, i da mi Monesi na intervju kaže kao, ja ne živim u prošlosti, zato je CS2 dobar. Ma niko ti nije pitao gdje živiš, debilu mali, nego budi transparentan, jel ti dobar CS2, jel ti je bolji od CS2 ili nije. Znaš, mali je bio car prije, obožavao sam ga, baš je bio doktor. I od kad je ušao u Falcon si uzeo pare, nešto si istripovao, to jaja. Ja sam vidio iskreno. Pa ne, nego ja sam vidio da si ti ovo rekao na nekom tvom klipu sam gledao, isto, bukvalno si ovo pomenuo za Monesija i ja sad ne mislim da je on to išta slagao, ja samo mislim da su njemu rekli kako bi kao motivisao sebe da igra CS2 jer jebi ga time se baviš, da batališ šta je CSGO bio i koliko je bio dobar, da bi mogo da se fokusiraš za ono što je sada. Brate, ali ako ja tebe pitam koliki ti je kurac, a ti odgovoriš, pa moje ženi je lijepo, nisi mi odgovorio na pitanje. Znači, govorim koliki ti je kurac, brate. Razumiješ, nemo mi govoriti. Ali, ti kažem, on na taj način pokušava da se, brate, motiviše da bi nastavio da radi. To nije to. Kako nije to? Ne možeš da se motivišeš tako što ćeš, brate, da porekneš da je igrica loša. Ne, ali je realno stanje, brate, ali je realno stanje stvari da se CSGO vrati ti neće. Evo kad je već u veličini kurca, najbolje, uzmi motiviš se, stavi lupu preko kurca i vidjet će da je veći, brate. Ali CSGO se vratiti neće. Ako dovoljno ljudi, brate, koji imaju neki uticaj na, brate, nešto, kažu da je, slušaj, loša ti je igrica. Pa nešto će se promeniti. Neće biti neka reakcija. Ma, oće kurac, brate. Mora. Vi stvarno to mislite?
Ja mislim, zato što ne znam jesi vidio onog likera što je rekao sve ono o Valveu, da Valve nema rješenje za cheatovanje, da nema rješenje za sve te stvari, šta se sve dešava, posle toga je ulećelo još 3 developera na CS2. Dodali su 3 developera i počeli su neki update da se rešavaju. Nešto se ubrzalo. Ja mislim kad bi više pro igrača javno pričalo, davalo intervjue, vide i pljuvalo po CS2 i po developerima, da bi malo, razumiješ, došli se, a ne svi im ližu dupe. Da je neko imao muda kao Simple. I da je rekao, slušaj, ovo je sranje, brate, ne valja ovo, sranje. Neću da igram ovo, brate, ne sviđa mi se ovo. Da nečko pređe sa Counter-a na Valorant, na ovo, na ono, misliš da ne bi reagovali? Jer taj jedan Rox, ili taj jedan Simple, ili taj jedan, evo sad Kyosuke, Mones i Dong, ima armiju fanova. Da. Koja će da ga prati u Valorant. Pratit će ga u 3. igricu. Razumiješ, zašto je on Dong i on će biti talentovan i u Valorantu i u, brate, nekoj 3. igrici. Misliš da neće Valve da odreaguje na to i da kaže, daj malo porazgovaramo makar. Da vidimo zašto, brate, ovo što Lobanjica priča ima smisla kad ga spojiš i kaže, slušaj, Faceit radi ovako, boli ih kurac, dobijaju pare. Counter radi ovako, imaju ove kazine, svi dobijaju pare, ovi otvaraju kutije, ovi ovamo, i ništa se ne menja. Zašto ih promeni kad imaju mašinu za pravljanje para? A brate, samo razmisli još nešto kad si promenuo Faceit. Je li Faceit bolji danas ili prije 5 godina? Prije 5 godina. A zašto prije 5 godina? Jer si imao competition SA. SA je imao rank S, ovi su imali FPL i onda su se svađali ko će više para, competition, ko će više ljudi da privuče ovo ono. Šta se dešava? Ovi sad imaju monopol, boli ih kurac. Valve ima monopol, boli ih kurac. Uzimamo keš, nama je do ja, boli nas kurac za ove debile što hoće hardcore da igraju, nama je bitno da ovi idioti otvaraju kutije i štancaju keš. To je to. I sad ako ti imaš prove koji su fazone, nećemo da igramo turnir, ono kao, nećemo da igramo ove online eventove, nećemo se pojavljamo, nećemo, bojkotujemo, pa malo će se zapitat kad se niko ne pojavi na turniru. Razumiješ, ono, najviše me pogodilo iz određenih screenshotova koje sam video, najviše me pogodilo za te igrače. Ajde, razumem da oni nemaju muda možda zbog toga za Counter, mislim ni tu ne razumem, ali za recimo ove organizatore turnira. Gde oni otvoreno, evo, to da ti kažeš, mislim da čekaj sad da ćeš ti da kažeš ili nećeš. Poenta je što on pošalje tebi, igrač iz tier 1 ekipe, pošalje tebi, brate, da je ceo turnir toliko loš i da su oni toliko fokusirani na produkciju da bi to izgledalo ljudima na polju da je to do jaja. A iznutra je, brate, toliko loše. Razumeš? I onda on tebi kaže, to je igrač koji, brate, top 5 igrača treba. Je li ovo EVC, brate? Ne. Ovo ti je Blast i SL. Onda mora Blast biti, da. Razumeš? Jer on dolazi i kaže, to je toliko loše da ga zovu Blost. Razumeš? Znaš, i oni likovi neće uopšte da, brate, kažu to javno, jer ovi sve pare furaju produkciju da bi to izgledalo sa spoljašnje strane, onako cakum pakum super strava, a unutra, brate, i katastrofa. Ja sam pričao o tome još pre 5 godina, kad sam igrao. I brate, si vidio, ja izbacim tweet i on kaže kao, brate, ja ne smijem ni retweetovat, ni lajkovat, kao hvala što si izbacio tweet, hvala što pričaš o ovom. I to je to. Ja kažem, mogli spomenuti ovo, on kaže, ne, nemoj, kao, dobit ćemo kao fajn od ovoga ga zove, organizacije. Od organizacije koji im plaća. Zato što si ti opljuvo Blast, SL i nekoga, tebe će organizacija da kazni. A uopšte se ne vodimo se u problemu da je, brate, nešto trulo tu i treba se popravi. Znaš, nije on došao i kao jebote, meni hoću limozinom da se vozim, brate, od stanice do aerodroma do hotela. Nije tražio, brate, Hilton hotel 5 zvezdica, nego neke osnovne stvari. Da se ljudi žale, brate, na opremu. Znači, ti imaš standard industrije koji moraš da pratiš. To su određeni kompovi, određeni monitori, određeni stolovi, stolice. To se zove standard industrije, brate. Koji ne prate. I lažu igrači, organizacije, igrači dobijaju pare, organizacija dobija pare, TIOS dobiju pare od sponzora i ko puši jedino, puše igrači. Oni dobijaju velike plate, neki, ali ne svi. Neki dobijaju ništa. I svi su tu se u talu, niko ne sme ništa da kaže da ne bi dobio kaznu. Pa plati kaznu, jebala te kaznu. Dobro, ali onda su oni srž problema, oni su beskičmenjaci, oni su ti koji treba da izađu i da kažu. Ali jebi ga, Ne, ja razumem, ali ti ako si Rops, dajem sad primjer, naravno, ne znam, nisam vidio te screenshot, ako si Rops, ako si Don, ako si ne znam nijako, onda izađi i reci. Ako jedan izađe, drugi će izaći, treći će izaći, četvrti će izaći i radit ćete na nekom pa šta će izaći, imali smo pred Players Council smo imali.
Je li tako? Niko Players ništa. Union. Ne, Players Union. Bio je Liž, Chris J, ne znam, još par ljudi je bilo, možda i Robs čak. Stiko. Ne znam, možda i nije. Stiko. Stiko. Šta su radili za 6 godina? Ništa, bre. Ništa. Kad se desilo ono, kad je Valve promenio odluku da treneri ne mogu da pričaju, osim na timeoutima, niko ništa. Kad su promenili, ne znam, nije sad niko ništa. Kad je organizator napravio sranje, invite-ovi, ovo, ono, rankings i poeni, niko ništa. Pa šta treba se desi, brate, da nekog rokne neko iz Valvea i da bi se ne znam šta desilo, razumeš? Ne znam... Jer vidi, znaš šta je Ljafi Svojić, ono, vi kažete kao, jel misliš da bi Valve nešto uradio? Pa šta je uradio nakon što je bila scena sa CSGO rolom? Napravili su sranje, jel tako? Promijenili su nešto. Pa sad zamisli da dođu igrači da kažu na jedan turnir nećemo da igramo, brate, boli nas kurac, hoćemo li biti prvi, drugi ili treći. Ja sam pokazao, kad sad isto, u stvari nisam ti pokazao, imam snimak, će 5 igrača tier 1 stoje na majoru, playoff idu da igraju, 4 full naduvan ovako bleje, SLA admin stoji, lig vadi liniju, šmrče, sa strane stoji druga, snima, ja blame s njime na kafi, on mi pokazuje. U isto vrijeme mi pokazuje koliko je par zaradio na Steam, ovo ono, sve sa majora. Pokazuje mi da lig pred SL adminom šmrče ide na cenu. I po liga kura, to će biti prvi, drugi, treći, zato što je uzeo pare od stikera. I šta ti to misliš, kao, to je nešto kao panja. Ja sam bio na SL, Blast RMR, otvorio YouTube na PC-u, upalio muziku, slušam muziku, spot i pucam inbox. I kao, ne možeš da doneseš cheat. U kraju mogu sam ga za 3 sekunde staviti igra. Nema anti-cheata, nema ništa. Kao, nema regulative slušam nikakve. te priče, ne mogu da vjerujem. Ali, kad je tu kamera, kao njega skenira. Kao, snimi me, dajde ti skenira. Kao, ja tebe kao metalni detektor. What the fuck, bro? Ja ušao sa slušalicama s telefonom, stavio ga pored PC-a, sve normala, uključio svoju tastaturu, mišmo, sve lagano. Napisao tweet o tome, rekao sve, snimio vlog. Niko ne jebe nešto. Fora je sa tim kao uzimaju ti telefone. Ja mogu imam 4 telefona u 4 različita džepa. Stavim jedan u onu kutiju, brate, i dostavim drugi pored. Pola adminama pojma šta se dešava. Mogu da pronesem bombu da ostavim, brate, na jebenu, brate, bin. Mislim, o čemu mi pričamo kad je onaj lik na sred majora utrčali, oni ljudi iz CSGO rola ili kakve, iz Empire, ne znam ja dakle su došli. Mislim, sve u Rasulu nema regulativa ni za šta. Da ne pričamo o bezbednosti, da to su već druge stvari, oko bezbednosti igrača na turnirima i tako dalje. Vi da shvatate da se toliko para vrti, toliko se para gubi i dobija, bezbednost igrača se ne gleda. Ti možda protrčiš nekome u hotelu, znaš, ljudi znaju, udariš ga štangom u glavu. Pa meni se to desilo, pa meni se to desilo na Blast, uletio nam je lik u hotelu, sobu gdje smo igrali i Blaze s nama i mi mislimo da je on admin i on tu Blaze s nama priča, vata slike, ovo ono, i ja govorim kao, a ko si ti? I on govori kao, brate, mi smo fanovi, kao saznali smo koje ste sobi. Preko Instagrama, storija. I ušli gore u sobu, ovo ono, Blaze s nama, i posle toga dolazi security, i security su nam stavili nekog malog od 1,60 m sa 50 kila koji sjedi i spava ispred, ma bilo ko da mu opali šamar, je pobjegao, razumiješ? I to nam je security. Uđe s nožem i posečete, brate. Zato što si izgubio, brate, u CCT u drugom kolu tamo nekog i on izgubio 1000 €. Ko će to? Mislim, toliko propusta ima, ali ovo sa bezbednosti i ovo sa ovim čitovima i tako dalje. Sve je, brate, u kurcu. To je, ja mislim, ono što Lobaljica pokušava i da govori. I što ja govorim, ali nas niko ne jebe 2%. Nego samo kad napravim dramu, onda dobiješ 10.000 lajkova i ne znam ja koliko im prešam. Razumeš? Tako da, cela ta situacija, ne znam kako gde je izlaz svemu to. Znači, da smo otišli preduboko, da ti ne možeš, brate, više ništa da uradiš, nego jednostavno, brate, da pustiš i u pičku mater. Dok se natovare para, dok se ne ugasi igrica, idemo svi zajedno. Ja sam ti to rekao. Ja nisam ni ovo za Joela izbacio, pogotovo zato što ga mi je rekao 5.000 € kralju, pa prije ću kupiti ausku sebi, nego da dajem, znaš, nisam baš u situaciji da se razbacujem na taj način, ovaj lik govori kao, znaš, da bi rekao 1000, pa ajde, razumiješ, za par klipova, pa sam investirao u klip, a 5.000 kralju, razumiješ, i onda u fazonu kao razmišljam, brate, ja nekome serem zaradu, serem mu karijeru, serem sve, a ljudi koji drže to su u fazonu, boli nas kurac, neka radi to. Treba sve da nas boli kurac, svi to da radi. Ja ne mogu to da radim, jer imam sponzore. Ako ja to uradim, ja više nikad neću biti legit prema svojim sponzorima, niko neće htjeti raditi sa mnom. Ja gledam ovo što radim dugoročno i onda pokušavam da svakog sponzora ispoštujem da zaradi i tek onda da ja uzmem nešto od njegove zarade, da ne bude obrnuto. Nećeš biti legit prema, brate, ljudima koji te gledaju, brate. A ti ljudi koji te gledaju ti donose sponzore. Jebeš sponzor, sponzor uvek će biti. Ali opet, kad te uvek neko gleda, sponzora će biti, brate.
ja dobijem account koji je unlimited, ja mogu otići uraditi opkladu sa tim Da, ti dojavama. možda dobiješ info, igraj 2-0 na Joela, brate, kvota 8, ti odeš i staviš 7.000, brate. I onda ja sam uzeo pare od mog sponzora na loš način, gledaš, zajebao sam ga. I onda ja imam sponzorstvo, oni vjeruju meni i ja njih zajebam. Neću to da radim, neću nikog da zajebam. Znači sve se to vrati, karma i sve se to vrati. Zbog toga to ne radim. Da nisam u tome, da sam normalac neki ono kom treba keš, a brate, svi to rade, uletio bi, uzeo bi keš, bol me kurac, razumiješ? Ja tebi sam Dobro, zato... da se razumemo, i te kladionice nisu sad svečke pa će ti da zajebeš, ne znam, časnu sestru za pare. Nego ćeš da zajebeš, brate, Sve se kladionicu vrati, za pare. brate, koga god zajebao, sve će se vrati. Pa, mislim, da li si ti njih zajebao u tom smislu? Tehnički si ih, brate, na foru si im uzeo pare. Kako oni, mislim, koliko oni učestvuju u svemu tome, to se vraća na onu priču kazina i, brate, tih stvari koje oni nameštaju i koje to setuju i to tako dalje. Sećate se svi jackpot sajtova, brate? A tu se nameštalo... Da. Tu se nameštalo, brate, pa svi znamo Phantom Lorda, brate, koliko je uzeo miliona tu, razumeš? Na te stvari. Pa on je, brate, meni drugi već što je umešan u kocku, Jakem pričao kako su oni imali tal, ovaj od njega zajebo zapravo. Dao mu je skinove i kao imaš ovo, ne znam, kladiš se, ovaj se kladio bukvalno i sve potrošio, što mu je ovaj dao za kao reklamu, namestio ga da izgubi sve. Kad se kladi, brate, par meseci više nije imao deal, ovaj mu napravio reklamu jer je imao tad sponzore, bio je tad u fejzu, imao je, brate, fanova armiju i, brate, ovaj uzeo lovu i ko zna koliko njih je prošlo, tako, razumeš? Mislim, sve se povezano i to da kažeš ja ću zajebam kladionicu, loše mi se vrati. Ja da mogu da zajebam kladionicu, ja bi i zajebam, brate. Zato što kladionica jeste, brate, u principu ne tera tebe niko, brate, da se ti kladiš. Ali to je u neku ruku opet i bolest i zavisnost. Evo, pogledaj Jakema, brate. Jakem čovjek 300.000 bio u dugu. 300.000 je u dugu bio samo zato što je, brate, pozajmljivao od onoga, kocko se pa pozajmi ovoga, pa malo vrati onome, ostatak se kocka, pa uzme od trećeg, vrati drugom da bi vratio malo prvom, pa ode prokocka, pa dobije, pa vrati i na kraju, brate, 300.000. Ali, brate, ni tu se ništa nije desilo, tako? Pa ništa se nije desilo, on je isteran, brate, jednostavno. Ali niko ništa, ni Valve, niko. Neće Interpol da ti dođe na vrata. Šta će doći? Neće, ali ni Valve tu ništa ne urade, niti stavi neki security da imaš kao ako si ispod 18 da ne možeš da otvaraš kutije, ma ništa, jer ih boli kurac. Ne znam, jesi gledao intervju onog lika iz Valve kad ga pitaju da li misliš da je kocka pomogla kao u CS? I ovaj lik kao kreće odgovara, a onaj srednji uleće kao stani, nemamo mi kao data za to. I ono podsmijao se. Jo, ne, ja imam data. Mašina za pravljanje para, brate. Mašina za pravljanje para. Pričamo o nečemu što je useless i mi kao pričamo kako to riješiti, umjesto svi da uletimo u to, svi da uzmemo keš, da nas boli kurac i onda će da pukne. Kad svi krenu da uzimaju keš, onda će da pukne. Šta misliš, Svojiću? Svojiću, da te čujemo. Ništa. Mnogo kenjate vi, brate, ja da vam kažem, brate. Ajde, recimo, brate, pričaš o tome, brate, kako ne treba držati taj neki moral high ground, da ti to ne radiš, a da, brate, drugima popuješ, a to upravo, brate, radiš sada. I, brate, pričate mi o tome, brate, da se sve otvoreno priča, ovo, kurac palaca, brate, ovamo, ali ne znam da hoće kažeš ovo, a da li ovo fake ili ovo real, ili ja ne znam ni čemu se radi, brate. Ali nemojte ljudi da, brate... Ne, moraš da objasniš. Nemojte da budete na pola, brate. Kome ja popujem, ba izvini. Brate, ti hoćeš da mi nekoga dovedemo u problem zbog videa. Ja neću ništa. Neću ja nekome da pravim loše. Oni su napravili šema uspjeva, uključeno je masa ljudi u šemu, evo suđe ti izlazi, ti pusti ih da uživaju, brate. I onda pričamo o tome da su oni, koga su oni tu zajebali ili nisu, a, brate, ovamo pričamo kako, ako si, brate, uplatio za meč za koji znaš da je namešten, koga si zajebo i dalje u redu zajebati kladionicu, brate. Pričamo, brate, o kocki kladionici, evo već, brate, ima pola sata, ono. Dobro. A šta ćeš da kažeš? Što ne misliš, brate, da je problem, eto, to je moj problem sa kockom, što ne misliš da si ti problem, nebitno sad kao, one pikseli ne gledam, niti mi je, brate, gotivno, niti bilo šta, može se tera u kurac, ne, uzimam samo kao primjer, ali kao, one pikseli je debil jer on drži kao neki moral high ground, da njega gledaju deca, on otvara kutije, brate, u kanteru. A, brate, ja ću ovamo da, otvoreno kockam na svom streamu, ja pritom, brate, gotivim Veljo i tebe, brate, Loba, znate već to, ali ja ću da budem transparentan, pa je to kao
Okej, i kao ja nisam zajebo niko. Pa, brate, drugačije ako ja kažem, Evo, molim brate, te, ja brate. jedem govna i ja ih jedem, ja volim da jedem govna i to je loše što jedem govna, a ovaj drugi jede isto govna i govori ovo je čokolada, hoćeš malo čokolade i dati čokoladu, a to je govno. Malo je razlika ta, licemjerje, će ti nisi Tako je, real, mi smo reci, licemjerni. brate, ljudi, ovo je kocka, I, ovo je okej. gore od kocke jer imaš manje procenata i manje pravog novca da ti povučeš, ti bukvalno ulećeš u nešto gdje ti je šansa da osvojiš 0,25. Reci to ljudima, reci da nije hobi, nego je stvarno kocka. Reci da se masa ljudi navuklo na kocku preko hobija otvaranja kutija. Budi taj lik, ali ne budi lik kao, ja mrzim kocku, ali otvaranje kutija je super. Ali je to razlika. Ne, ja se potpuno slažem. O tome smo mi Kako pričali. onda Kenjamo, brate? Pa zato što, brate, kenjamo o tome kao, da li je u redu zajebati, brate, kladionicu, ovo, ono, pričamo o nijansama nekim Pa ne, ali pričamo o nijansama nekim u celoj temi koja je sve ukupno loša. I onda kao, misli da ti ja mešaš ispadam babe i žabe. lažni... Mešaš babe i žabe, brate. To ti je, ako sam ja dobro ukapirao, ti si, jedna stvar je, brate, otvoreno prevariti nekog kad znaš da je prevara u pitanju, a druga je stvar lažno se predstavljati tvojoj publici tvojoj, razumeš? Otvorena prevara je da Lobanjica sad ima sponzora, ko ti je sponzor od kazina? Ajde da ne, Rainbet, ali oni imaju betting. Imaju betting, znači možeš se kladiš Partizan, Zvezda, šta god, da je biti to face vitality. Znači ja dobijem, brate, i meni je sponzor Rainbet. I ja znam, imam unlimited account, znači neće mi opaliti, brate, limit na moj bet. I ja meni kaže neki tamo levi lik, kaže mi, slušaj, ali kao pouzdano, Face dobija 2-0. Znači to je namešteno, Face dobija 2-0. Ja odem na taj isti Rainbet, iskoristim to što mi on sponzori da imam unlimited account, uplatim 5.000, kvota, ne znam, 4, dobije 20.000, 15.000 profita. Jel' tako? Znači automatski si ti prevario nekoga tu, brate, to je, brate, prevara, jel' tako? Jeste, si imao, brate, taj što se kaže inside trading, ili kako hoćeš da ga nazoveš. To je, brate, zato si idu u zatvor svuda. A druga je stvar da ti, brate, izađeš da se našminkaš i, brate, da otvaraš kutije i da, ne znam, pričaš da je to hobi i da govoriš kako je to strava, a u stvari si kao protiv kocki. Moja poenta je... To nema nijansi, to je crno i belo. Pa jeste, ali... Ali oba je loše, mi kao razmatramo... Oba su loše, ali nisu podjednako loše. Oba su loše, da, nisu tako. I jedna je, brate, jedan je transparentan, drugi nije. Je isto ako nekog prebiješ i ako nekog ubiješ. Oba je loše. Ali nešto je mnogo lošije. Kontaš me, to je jedna ta fora. O tome smo pričali. Nešto je manje loše, brate. Poenta je, ti se kockaš i ti, kažem ti se kockaš i ljudi, znaš, i ti znaš i ti govoriš da se kockaš i da je to kocka, brate. Ja koliko znam, evo ti Lobanjica, evo ti Velja, obojica su aktivni u tome i oni otvoreno govore da se kockaju. To radi i taj Trainwreck i ne znam nijako. Oni se kockaju, bre, ljudi. Znači, kockari su. Ovaj kaže da mu je to hobi, brate. Šta je on, brate? Je li on kockar ili je streamer? Šta je on, brate? Ma, on je retard, to stoji, brate. Ali pričamo opet o tome, dakle... Loba, na primjer, konkretno, kako niko nikad nije zajebao. Ja stvarno mislim da ti to stvarno misliš. Ali ako se već baviš time i daješ ljudima taj kontent i daješ im priliku da to gledaju i daješ im priliku, reklamiraš ono što bi moglo da ih uvede u problem. Kako ti nekoga potencijalno nisi zajebao? Pričamo opet o ne pričamo o brojkama. Ja nikome, to ti isto onda da kažeš da sve ove kladionice koje stoje po gradu su Apsolutno. Pa onda jesam zajeb, onda tako ako gledamo jesam zajeb. Ja zajebao sam masu ljudi. Kako drugačije da gledam? Kako ga zajebao? Ali evo jedno pitanje Svojić. Da li sam onda ja pomogao nekome ko je, na primjer, depozitao 200.000 i izvukao 600.000? Sam ja onda njemu mnogo pomogao, sam ja onda dobar čovjek? Ne, nisi. Zato što je, brate, to kocka. Kako? Pa evo, kako sam uradio dobro? Vidiš, ja sam uradio dobro, njemu sam napravio 400.000. Ali kako, izvini Svojiću, kako je on njega uveo u problem? Pa da sam ja to reklamirao, sam si rekao Kasade, to je kocka, to je zavisnost, ljudi upadaju u životne probleme zbog toga, brate. Da li, kako ga je on uveo u problem? Uništavaju se životi i porodice se uništavaju zbog toga, brate. Brate, porodice šta je, imaš ti, brate, ljude koji nemaju kapaciteta da, brate, izračunaju koliko je 2+2.
To nije moj problem. Ma, brate, ali to je ta problem zavisnosti. Ljudi se ne kockaju zato što, mislim, ja kontam da većina ljudi krene u kocku da bi kao nešto zaradili, ali uđu u problem zato što, brate, jure taj hype, jure hoće da pobede, hoće da, brate, to je ono... Šta to mene boli kurac za to? Ali nisam u ja uvešćeš čoveka u problem, brate. Ne, da kaže, brate, svako bira, pravi svoje odluke za sebe. I ja isto mislim to. Mislim da vaspitanje, odluke, porodice i sve to zavisi od toga. Ja nikad se ne kockam s nečim što ne bude izgubio. Ja uvijek ostavim sa strane šta ću da 100% sačuvam i onda s ovim nekad, možeš vidjeti na streamu, imam 5, nekad imam 10, pa ali to je moje vaspitanje, to sam ja. Isto tako to zavisi od tebe. Ja nisam vidio trenere kada kocka sa 5000, pa otišao ja kocko s 5000 jer vidio on pobjeđuje. Nego, brate, moj budžet nije takav, ja igram sa 20 centi dok ne izgradim nešto. I to je moja ličnost, moje odluke i to moram odgovarati za svoje postupke. Ja shvatam tebi, ako ti misliš da ja loš čovjek zato što ja to reklamiram, jesam, isto koji svi drugi, ali onda sam isto tako dobar čovjek ako to reklamiram i neko napravi 400.000, ali to nema smisla. Nema smisla normalno zato što postoji ta stvar Svojiću koja se zove slobodna volja. Da. Koju ti Bog dao, brate, jel tako? Znači ti imaš pravo da kad lobanjica upali kazino ti ugasiš. Da. Jel tebe neko klikće, jel se lobanjica loguje na tvoj komp ili Velja da ti upali njegov stream i bez da ćeš za stolicu da gledaš? Ne. Jel ti on uzima, brate, kreditnu karticu i depozituje 5.000, 10.000? Apsolutno ne, jel tako? Znači ti imaš slobodnu volju. To što si ti, brate, ne možeš da se suzdržiš, to nije moj problem. Niti se ja s tim želim da se bavim. Druga stvar je, primer, Svojiću, primer. Ja ako gledam, kako se zove, film gde se ljudi, brate, ubijaju pištoljem, jer to znači, brate, da će oni meni prvo to reklamiraju da odem sad neko izvadi pištolj ubijim. I da posle kad ga ja ubijem kažem, jebote, brate, Stallone me naterao, brate. Mislio sam neće da dođe Bullet. Mislio sam da će ga dođe. Ja sam mislio, brate, on je Neo. Ja sam mislio, on je Neo, brate, ali ništa. Sada ti mešaš babe i žabe, brate, ne mešam babe i žabe, nego to gledam tvoju analogiju, brate. Ne, ali evo, ja samo pominjem zbog Love konkretno koji je rekao da, brate, sve se to vraća i sve, i ja se slažem, moja razmišljenja je isto. Zato i kažem, nisam dobar čovjek, kad me pitaju. Ja to kažem, ja nikad ne kažem da sam dobar sam čovjek, loš sam čovjek, radim kocku, radim neke stvari koje nisu cool i imam taj grijeh, da kažemo, loše. Jebi ga, izabrao sam to, pomirio se s time, vratit ćemo se. Ne pričam ja ovo da bi ja naterao tebe da kažeš ti da si loš čovek, ja ne mislim da si ti loš lik, ne radi se o tome. Kad meni dođe neko i kaže Loba dobar lik, ja odmah to kažem, brate, nisam dobar lik, ja radim kocku, klađenje, nemoj mene porediti sa dobrim likom. Šta je po pitanju slobodne volje, Kasade, šta je sa slobodnom voljom da ne reklamiraš to, brate, drugim ljudima? Znači, ja razumem da drugi ljudi dovode sebe u problem, ja razumem da je to njihov, brate, problem, njihov, kako to već nazvati, nije ni karakter ni nešto da uđeš u taj problem, da te kocka povuče, da odeš u dugove i probleme i da upropastiš sebe i ženu i porodicu i sve. To je, brate, problem tog čoveka. Ali ti omogućavaš nekome da dođe u tu priliku. Dakle, bio on imao 15 godina, 25 godina, 35 godina. Kako ne omogućavaš, brate? Ne omogućavaš. Ti slobodno voljom biraš da reklamiraš. Ti misliš da taj lik što je kockar, taj lik što će da se kockar, misliš da ne vidi mene, Lobanjicu ili Velju ili tebe, da on neće više nikad vidjeti kocku? Znači, to je to, ti si jedini kockar na svetu. Jel misliš da kad iskorači ispred ulice neće vidjeti Meridian? To ti je kao ova priča. Naravno da hoće, ali baš zbog toga, zbog količine kladionica, ovo što je Loba rekao, brate, u Crnoj Gori isto koji kod nas vjerojatno i gore. Imaš, brate, kladionicu, na svaku školu imaš 7 kladionica. Minimum. Da li ti... I onda, brate, u moru tome... Samo moje pitanje, Kasade, zbog svega ovoga, i sad Loba, Velja su u jednom okeanu, kap jedna, koja uopšte nije bitna što se tiče problema kockanja. Ali sutra ćemo imati od 10 ljudi, 7 ljudi koji su u problemu zbog toga. O tome se radi. Ne, ali ti ne razumiješ, ti si opet svi pobešu stvar. Svojiću, ja treba da odustanem od nečega i da budem fazone, ja to neću jer ću možda uticati na nekog loše, ja ću da propustim određene prilike da nešto obezbijedim svojoj porodici ili nekome svom kroz taj novac i onda ću ja da imam problem sutra da možda ja nekome koga ni ne znam, neđe ne napravim problem. A napravim ga sebi tako što sutra ako trebam nešto da kupim, nabavim, završim, nekome nemam novca tu radim. Razumiješ što ti kažem? Tako da ti rizikuješ svoju zaradu, što ja vama kažem, nemojte drugima da useravate zaradu, da likujete to sve. Ja sam likuo nakon što je lik uvaćen,
jer usraćeš nekome nešto, brate, nego svi uletite u to kad je već takva situacija. Svi uzmite Još keš. jedna stvar, izvini Loban, još jedna stvar da se dodamo na to. Niko, ja nisam video i čak mislim da je nedozvoljeno, da bilo ko se kocka, Lobanjica, Vesvojić, Belja, Pera, Mika, Laza, ne može da dođe i kaže, ljudi, ovo je strava, idite ovde i doplatite, ovde je strava. Znači, Ne smiješ dođite, reći da kockajte triš uopšte. se. Ne. Niko to ne kaže, brate. Ne smiješ Nego reći to i ne ti sediš i tvoj streamuješ, kod. brate. Ti streamuješ i ti se kockaš. Evo, ti se kockaš kao trener Loba sa pravim parama. Ne znam za Velju da li ima demo account ili nema, neću ni da ulazim u to. Poenta je primjer, ti se kockaš na streamu i ti radiš ono što voliš da radiš. Ja volim da se kockam lično. Ne u smislu kazina, ja volim kladionicu. I volim. I dobar sam u to i naplaćujem to. Ako sam dobar u kocki, ja ću da se streamujem i da naplaćujem to. Ne kažem ja tebi, slušaj, idi, brate, loginuj se, brzo, pera@gmail.com, depozituj mi tu 500 evra da ja mogu da dobijem bonus i da bi ono... Ne. To je druga stvar. Ali ja to ne vidim da ljudi rade, čak i evo kaže da je nedozvoljeno. Znači, ne smiješ staviti svoj kod, ne smiješ staviti... Ti ako voliš svoj kontent, link, dolaziš ništa. tu, brate, ne teram te ja da se kladiš, ti kockaš. Ne teram te. Dobro, okej, Ne ali... teram te da me gledaš. Ma ne, naravno, ali tebe ne bi plaćala, brate, koja god platforma ili šta već, da njima to ne obezbeđuje nove korisnike. Dakle, tvoja platforma, tvoj influence donosi njima pare, odnosno nove igrače, dakle, uvodi druge ljude u probleme potencijalno. Ali Potencijalno. to To je nisu istina. drugi ljudi... Potencijalno ti kad voziš koji se auto, ne brate, kockaju. ako pogledaš u telefon, potencijalno ćeš da ubiješ 10 ljudi. Ne. Koliko si puta pogledao u telefon dok si vozio? Evo ga, opet sa ono... Sve okej, ja ga ne- shvatam, ne- ja shvatam to, ali vidi isto Svojiću, ja znam jednog lika koji je sada, ja sam pitao, jesi ti, ili si siguran da dobijaš te pare, mi je rekao da za 50 ljudi na streamu Kik dobio je 15.000. Šta bre? 50 10 ljudi na streamu ljudi live na ljudi. Kik, da, ja pitam, brate, Daj, to je laž. jesi ti siguran? I ja ga onda pitam, pa kako se njima isplati to? Da oni zarade na tih 50 ljudi toliko. Ja go, ne, plaćaju mi preglede samo kao da bi se vidio njihov sajt. Sad, je li istina, nije istina, ne znam. A meni je to Nema bilo kao- šanse. Ja sam upoznao nekog takvog isto. Ma nema šanse, Tako da, to je budalaštvo. ima kazina koji će ti platiti samo za preglede, a ne zato što ti njima napravio profit. Ali to ti je one time deal, poslije mjesec Ne, ali dana, nisi ćao. ti njima... ali nisi ti njima napravio, ne kažem ja da ti njima praviš profit, njima praviš upravo pregledima, ti njima dovodiš nove ljude. To je ono što njima treba. Ali nisi doveo Njima nove ne ljude treba, ako nisu njima- napravili profit. Oni su samo dobili reklamu, isto kao na TV, ali nisu možda dobili od tih 50 ljudi profit i da neko dođe, da neko depozituje. Ali Svojke, nisu Jer- to, ti mešaš isto sad ovde, nisu to ljudi koji nisu kockali i onda su došli na taj sajt, nego su to ljudi koji su kockali na jednom sajtu i onda si ti dao reklamu tom drugom i prešli na taj drugi. Znači, nisu to novi kockari, to su novi kockari na tom kazinu, ali su to kockari svakako. Vidi, u svakom slučaju je loše što radimo. Sve to stoji, Svojiću. Niko ne govori da nije loše. Samo pokušavamo da budemo malo manje loši s tim načinom da smo transparentni. Nemoj ići na ovo da ćeš zaradi pare. Nego kontaj, idem, imam 2000, odo se malo zajebavat, pa ako pobjedim banja. Ako ne pobjedim unlucky, to mi je bilo kao za kafu ili za izlazak i nisam otišao na izlazak, nego sam pokušao od toga da napravim Se čep. kocka. I nije uspjelo. A Svojić Razumiješ priča o me, drugoj jer neko dimenziji toga, izađe za priča o noć dimenziji i zavisnosti. potroši 2000 u klub. Na kurve, na ribe, na piće, da polira šampanjac. A neko potroši da odigra slot i napravi 4 ili pukne. Znaš, ja takav mindset imam kad idem na to. Pa Svojić priča o dimenziji zavisnosti. Bolest zavisnosti koji će ti stvori kocka do te mere. Ono što je najgore u vezi kocke je taj način da ti možeš da potrošiš 100.000 za 5 sekundi. A da se drogiraš heroinom, ti ne možeš da nabodeš za 100.000 ćeš umreti. Razumeš? Ne znam ja koliko je heroin, šta god. Ti ćeš Dobro, znaš koliko je ubrizgaš- kokain. Ma kakvi, druž, vidi šta je ovo, druž. Hoću da ti kažem da, brate, fora ti u tome što ti ne možeš da ubodeš u venu 100.000, brate. Za jedan dan, za jedan minut. A ti na kladionici možeš 100.000 za jedan okret onoga, brate, i izgubio si. To je, brate, ono što Svojić hoće da kaže i nakon toga si pukao, upropastio si život sebi, Kevi, Čaletu, bratu, sestri. Kao što je upropastio Jacob sebi na kladionicu. On se kladio kao mento. On je išao kazino, koliko ja znam. Ali nisam sigurno 100%. Ali on se kladio na kladionici i roko tamo pare. Znaš ono kad oni ljudi hoće stavi 5.000 na nešto pa će pogoditi kvotu 70.
I onda pukne, pa kao stavi, aj sad ću stavim 10.000 na kvotu 7. Pa pukne to, pa 20.000 na kvotu 4 i na kraju nabode 100.000 dug. To ja mislim da o tome Svojić priča. Ali, brate, i Velja mu je dao kontraargument koji je potpuno na mestu. Ti ljudi što dolaze, ne dolaze kao, šta je ovo novo, ja se ne slažem sa tim uopšte. Nešto se igraš sa nekim cvećem, brate, daj šta je to? Ja se ne slažem sa tim uopšte. To su bre, pa koji ti average godina ima tvoj viewer, Lobanjica? Ja, slagaću te, znam da samo, ne znam, nemam... Od prilike jebi. Mogu ti Instagram reći možda. Od prilike, ne biti, ne moraš sad na na šta mi se dešava jedino, uživo imam mnogo više starijih ljudi koji mi priđu nego klinaca. Tako je, isto i meni. Makar kod mene. Ja kad šetam, meni izađe lik iz lokala sa ženom i dotrči do meni kao, brate, slika i moja majka gleda kao što se ovaj slikala s tobom, jer meni majka misli da ja igram igrice. I ja kažem, pa vjerojatno gleda kako kockam, ali kaže, ostavio sam ženu, samo napravimo sliku, slikamo se. Pre nekoliko dana sam bio u teretani, lik iz Njemačke dolazi kao, slika, you're that blackjack player. I mi se slikao. Na benzinskoj lik govori, roulette guy, slikamo se. To su sve likovi iz Njemačke, Švajcarske, ono, što prolazi kroz stariji likovi, znači oni su upoznati sa kladionicom, da. Razumeš? Pa bio sam sa uđom na Ćaletom. Vi to racionalizujete ovako, onako, ali brate, to je realno. Ali Svojiću, brate, ako ćemo o tome pričati, Ohne, to je Restream Pixel, ima mnogo više djece da ga gledaju kad on otvara kutije, nego mene što gledaju. Ne, ali uopšte se ne radi o tome, brate, uopšte se ne radi o tome da ja sam u zonu on je bolji, ti si lošiji, uopšte nije merenja, nego baš ono što si malo pre rekao, Loba, to je da, svi smo jednako loši. Postoji loš i manje loš, a ja hoću ti kažem da je sve to isti kurac. Loše je loše. Možemo mi da ga merimo i što kaže Kasad, racionalizujemo, da li je ovo ovoliko loše ili ovaj je na sve što je loš još i licemeran, ali ja nisam licemeran, sve to go kurac, brate, ja da vam kažem. Pa, sve to okej. A onda ti meni dođeš i kažeš, da li si monah ili nisi, brate. Pa onda si ti loš. Onda si, hoću da kažem, i ti si loš, ti si uzao platu od svakog, pa to je to, onda smo svi... Koji telefon imaš, brate? Ali onda, Xiaomi, brate. Misliš da se to u Kini proizvodi ono, da imaju ovi što prave to... Opet pričamo, ili da sede u nekom rudniku tamo za $1 Opet pričamo o babama i žabama, brate. Ali nisu babe i žabe, znači ti zaboravljaš, brate, na to. Da, ali jedna stvar koju, brate, ne zaboravljam, tačnije ne mogu da ne vidim, jeste problem kocke, koja je, brate, uzela ozbiljnog maha, brate, konkretno kod nas na prostoru. Znači, boli me kurac. Ja na primjer, manje imam problema, brate, evo, to će možda zvučiti glupo, ali ja manje imam problema, brate, sa Lobom, koji, brate, streamuje na engleskom i većina, ja pretpostavljam Loba, brate, većina tvojeg gledalaštva, ono, likova koji ti gledaju je strano, nego, brate, sa Veljom, mislim, znaš već, pričali smo na celu ovu temu, ali ja na primjer, mene boli kurac što će Loba, brate, nekim klincima sa strane da reklamira. Mislim, to opet govori koliko sam ja loš, ali, brate, kad sad eto stoji ta zastava iza tebe, brate, mi smo u ozbiljnim problemima, nismo svesni koliko će sutra ovo biti veliki problem. Ta deca, brate, od 15-18 godina, u šta će da izrastu, brate. Ali onda, brate, sutra da odeš u Rilog i da daš otkaz. Jer tebi plata dolazi... Apsolutno se slažem, ali do tome se radi. Ja ne tvrdim ljudi ovde da sam ja ovde, a vi ste ovde, nego je razmatranje i priča o tome... A što onda ne prihvatiš kockarskog sponzora za podcast? Ako si ti, brate, ako nisi ovde ili ovde. Zato što je ovo nešto što je vezano direktno za mene, brate. Ja radim za Rilog, ovo radimo mi zajedno. I ti daj otkaz u Rilogu sutra, ajde. Da, ali ja radim za njih. Daj otkaz u Rilogu, brate. Oni uzimaju, brate, oni te plaćaju. Pa ti si onda ko Nikola. Nikola radi za Falconse. Nema veze što isponzoriše, brate, onaj lik što ide i s onom satarom. Šljas. Nema veze to, jel? Ja nisam, ali o tome se radi, što ja nisam ni pokrenuo temu kocke u smislu ovi su licemerni, ovi nisu, vi ste, i stavljate sebe u poziciju da je one Pixel ovde, a da ste vi malo više jer niste licemerni, sve je isti kurac. Ne, nije isti kurac. Pa jeste. Nije isti kurac. Postoji neko ko je ono što jeste, i postoji neko ko se pravi, brate, što da je nešto drugo. To je ono što nama smeta. A i ti se sad praviš da si nešto treće. Daj, uzmi, pa evo začu ja Jurića sad da mu kažem da si dao otkaz. Ne pravim se da sam nešto treće. Pa ne, ajde, daj, brate, otkaz jebi ga, daj, šta da radiš? Ja mislim što se ovo problema konkretno tiče da se, brate, ne razlikuje ništa, da je problem, brate, ogroman, razlikuje se dosta, brate, razlikuje se dosta kad ja tebi kažem, slušaj, ja sam taj lik koji se kocka, brate, i kocka je kurac, ali se ja kockam zato što volim i znam da se kockam i dobijam pare. Dobro, to si ti, brate, i ti imaš puno pravo da to radiš, brate. Ili nemoj da se kladiš, razumeš?
A sad da ja, brate, se ne kladim, da ne radim ono što ja hoću da radim, ili volim da radim, ili umem da radim, ili sam plaćen da radim, zato što će sutra neko možda da prokocka kola, brate. Možda. A taj neko će možda dobije 3 automobila. Isto. Ja to ne mogu da gledam. Pritom i Slobanjica ima malo dete kući, ima ženu, ima ovo, ima ono. Šta? Mislim, i sam si rekao, situacija cela u državi je kurac. Od čega je? Jel ima neka država da meni nešto uradi za mene, da mi pomogne da nešto uradim? Ja plaćam porez redovno svake godine. Plaćam porez i doprinos svaki mesec. Onda o tom logikom sve ide u kurac, ajmo, ono, gazu daski. Ne ide u kurac, nije gazu daski, nego, brate, radim šta moram da preživim, bre, druže. Isto i ti radiš što moraš da preživiš. Reci mi, jel možeš bez plate? Ne mogu. Zašto onda, brate, pričamo dalje? Idi radi u McDonald'su, brate. Tamo ti nemaš, brate, ne možeš i tamo, brate, truješ ljude. Pečeš burgere, brate, jebi ga, pečeš burgere, brate, stavljaš... Ne možeš, brate, ti burgeri su loši za zdravlje. A nije sad smo već. Rilog ili bilo ko ti ima, brate, sponzore kladioničara. Jel tako? Jel piše jedan XBet ispred tvog stola, brate? Ili ne znam šta već. Bet boom ili koji kurac. Piše. Ti stojiš iznad tog stola, bre, druže. Piše i sad sam ti rekao, brate, to je njihov sponsor. I ja, brate, mogu, evo, što kaže Loba, ja sam isto loš ko što ste, brate, ko što smo svi ovde na ovaj ili ovaj način. Niko ovde nije dobar. Ali, brate, na primjer, to ja radim, ja sebi, eto, što ti kažeš, racionalizujem da ja radim za njih, to je njihov sponsor. Ovo je podcast koji smo mi pokrenuli zajedno u kojem se mi nešto pitamo. Ja neću, brate, da ovde bude sponsor kocka. Da, ali tamo hoćeš. Jel to ima smisla? Ne. Brate, ja da sam se pitao, brate, Relog ne bi imao sponzora kod ali ja se ne pitam. Ti se pitaš da li radiš za njih ili ne? Pitam se. To ne prodaješ, brate, grožđe u Obrenovcu? Pa nemam grožđe. A dobro, možda ga otkupiš, prodaj poskuplje, brate, trade, otkud znam. Mislim, i tu pitaš se gde radiš, jel tako, bre, svojiću jebe u mat? Jel se pitaš gde radiš? Tako je. Pa što radiš onda tu? Kažem ti, ja sebi opet o racionalizovanju je, kao što... To je nema racionalizovanja, pa ne možeš da kažeš... Pa ja to tebi govorim sve vreme, brate. Pa ne možeš da nam kažeš da mi ne racionalizujemo kad ti to radiš, brate, razumeš? Poenta je, brate, ali... Kako, šta je bilo? Mi pokušavamo da uradimo za nas, isto tako da nešto kao sebe objasnimo, kao što ti pokušaš i mi prihvatamo tvoje, ali ti ne prihvataš naše. A opet mi govorimo... Shvatamo da smo loši, svi smo loši, ali mi pokušamo da racionalizujemo zašto mislimo da smo manje loši. Da nešto makar radimo u pravi smjer, gdje kažemo ljudima nemojte ovo raditi, izgubiti. Dakle, znaš, postoji mala razlika, to mi pokušamo reći. Dobro, okej. Hoćeš da nam daš argument ili nećeš? Ne, evo sve je rekao. Dakle, razlika je, dobro, okej. Poenta priče je što ja uopšte nisam ni... u fazonu da pričam na temu kocke ili bilo čega, a vi ste pokrenuli priču, krenuli smo u emisiju sa time koliko je one pikselije ono ovde, ali ja ovde, sve to isto... Pričamo o kocki, klađenju, nameštanju, mečevima, svemu pričamo, brate. Da, sve je to povezano. Ovo je cela poenta teme bila, brate, da pričamo o svemu što se dešava. Nažalost ne možeš. Pa to je i poenta cele priče. To ti je odgovor kasnije na pitanje. Ja ne bi, brate, ja ne bi mogao da radim ovo što radim da nije kocki. Ne bi bilo turnira. Ne Relog i, brate, Relog popisao sam Anix Betom, nego ne bi bilo turnira. Zašto onda ne bi, brate, lepo sebe pozicionirao u neko mesto dobro? Kad već nema spasa tom. A već si u govnima. Samo nisi u govnima do guše, nego si u govnima do struka, brate. Ali si sve u govnima i smrdiš na govna. Razumeš? Isto koji svi mi. I ja se kladim na streamu, na Empire-u, brate, rokam, i ja sam u govnima smrdim. Slobanjica isto, Velja isto. I ti si u govnima, samo si ti možda do kolena ili do... Ali smrdiš mi, brate, i ti, bre. Razumiješ? I nemoj mi se da pričaš da ne smrdiš. Ali to je moja slobodna volja, ne? Pa jeste slobodna volja, ali stojiš u govnima i parfemišeš se, brate, onem niveom. Ne može, bre, brate. Ne može, razumeš? Ili si ovamo, ili si tamo. Ti ne bi imao taj telefon Xiaomi, brate, da si ti znaš nešto za ljudska. Pričamo o ljudskim pravima. Što fali, brate, najbolji odnos cene i kvaliteta, bre. Jeste. Pitaj one Kineze što, brate, rade u litijumu u onom rudniku, da li mi njima dobro. Istina. Dobro, nego, brate, ajde, tere dalje. Pusti priča. A nije tere dalje, možemo teramo, znaš. Kako se vi ođe prozivate meni do jaja. Što, brate, što braniš Lobi da snima kontent s Nikolom, brate? Ne branim, nego ja generalno ne bih to radio. Ja ne bih to radio, što nemam šta da snimam, osim da sjednem s njima i da ga pitam, brate, crkla mi je baterija. Možeš mi ugasiti na kameru, crkla mi je baterija, brate. Frizovan si. Imaš čujete drugu li me?
Nemam, brate, kamera se Čujemo. Uglavnom, ništa, onda i da brate, završavamo. On daj bez kamere još malo završen. ja ne bih s njime snimao, zato što ja više ne igram Counter i ne volim ga kao što sam ga volio. I meni je cringe da ja sad odem, licemjerno mi je da ja sad odem i kao igram Counter, zato što imam s nekim da snimam i sad kao banja mi je Counter. Ja ako bi snimao s Nikolom, bilo bi, brate, jel se sviđa CS2 ili ne? Hajde iskreno. I onda ako bi rekao sviđa mu se, pitao bi ga pa zašto govoriš broken game? Pa bi ga onda pitao još pod pitanja, pa bi ga pitao što ga manje igraš, ajde zašto loš igraš, zašto ga ne streamuješ kao CSGO, zašto, razumiješ me, milion pod pitanja. Ne bi radio kontent u smislu drugari smo najjači, smo najbolji. Ne, brate, ne bi, pa nismo nikad ni bili drugari, meni je bio zakon kad je bio u CSGO, u FPL, ja sam gledao na njega kao doktor totalni, milion puta mi je pomogao u FPL-u da mi pobjedi meč, da ja uzmem neki cash od FPL-a tu u nagradama, sve super, ali tad si ti vidio da je on to volio da radi, da je on uživo u tome. Sad to meni je isto bio zakon, brate, bio mi jedan od najboljih drugara, ali nikad u životu na moju stranu stao nije. Ni jednom. I sad me čak još i popišu, brate, na stream. Zato mi više nije zakon. Ja i onaj tweet tvoj što sam vidio i sve nisam vidio Nikolin stream i kako je on to rekao, ja sam sve skontao da je to, brate, sve sprnjao. Nije blizu zeba. A, brate, ako je sprnja, pošalje mu poruku, je zezo sam se, ili nešto, riješi. Ako je sprnja, on bi do sad već poslao poruku, razumeš? Ja bi rekao uljebote, ja sve zajedno. I ne bi bilo ništa. Vidi, znaš kako ja gledam na ljude, brate, malo? Na ljude gledaš, kad ti nekome dođeš i kažeš, počinjem podcast, da li će onda kaže, Banja, amo snimiti zajedno, mogu ti pomoći, ili će reći, ma šta će ti to ti je smeće, kao, ne mogu ti ja to raditi. To su ti drugari, tu vidiš ko hoće da ti pomogne da ti uspiješ i da te pogura i da ti izađe u susret, a ko je u fazonu, batali, brate, smiješanci, malo to malovažava. Znaš, tu vidiš drugari. Da. A znaš, način na koji ti kažeš, ba ne bi ja nikad kao otišao na podcast. Znaš, kao, mogu je da preskoči pitanje, na primjer. Mogu je sam da se javi, doći da uradim podcast s vama, brate, da ispričamo priču, neku priču. Znaš, brate, poguraš svoj drugari. Čovjek koga ja znam pre 15 godina, bre, spavao mi, bre, u krevetu, čovjek, bre, nemoj me zajebavaš, brate. Velja da mi dođe koga znam 2 godine, da mi dođe Velja koga znam 2 godine, ajde nešto uradiš za mene, brate, ja bi usto i uradio. Zato što ga znam 2 godine. A kamo li nekog koga znam 15 godina? Ja mislim da novac mnogo promijeni ljude i zato ja govorim svima, ne treba juriti velike dijelove i puno para, već više da uživaš u tome što radiš, pa će malo pomalo sve to doći, razumiješ? Meni je veći gušt kad ja imam GTR-a, pa malo pomalo ulažem u njega u 6 godina, nego da mi je neko sad došao i dao deal od 600.000 i ja sad odem kupim od 600.000 auto i evo ga auto, wow, znaš, nekako čitav proces je mnogo ljepši nego ta zarada i taj novac, čitav proces dešavanja. I masu puta novac promijeni ljude umjesto da gledaju, hajde da radimo nešto pa će novac doći, hajde da pravimo nešto zajedno, da uradimo nešto pa ćemo zaraditi kroz to što radimo kao vas trojica sada. I tu bi trebao da vam uleti i Jurić, da vam uleti Niko, i Maiden, i svako da dođe, da se javi, ajmo ljudi odraditi nešto zajedno, da vam pomognemo, da dobijete preglede. Meni Kasad je spomenuo jednom, ja sam rekao ajmo. Znači može sve. Znaš nisam ni u jednom momentu bio, pa ne znam, pa ovo, pa glumio. I rekao je neću moći, pa ne znam da li ima ovo. Ja sam pitao i Madena, Maden mi je rekao ne znam. To mi je rekao. I sad ću da ga budu kenjeri javno. Mislim da malo skontaš sada kakvi su ljudi, kakav je ko čovjek. Ja smatram da svako treba učiniti. Meni ste vi učinili kad sam došao u Rilog, ja sam vam rekao samo ću s vama snimati, do jaja ste mi svi, zgotivio sam sve i svaki put me dočekate dobro, pomognete mi, razumiješ, moram i ja vratiti to. Meni nije jasno kako ljude novac promijeni na taj način da zaborave kad su bili na lanove sa svima vama i družili se, a sad kad imaju para ne znaju da se sjete kao, daj da se vrati malo. Ne znaju poruku da pošalju, brate, nikad, razumeš. O tome se radi, znaš, ali poenta je što oni upoznaju te nove ljude, postaneš CS celebrity ili ovo i ono, i dolaze ti ljudi koji ti samo govore komplimente, brate. Niko neće da ti dođe, brate, ti si okružen ljudima sa komplimentima i tebi je do jaja svaki dan. A neko ko dođe i da ti kaže stvarno kakve stvari jesu, tog treba ceniš. I ne traži ti on ništa za uzvrat. Inače, za on the record, kako se to kaže, da, brate, mi nikad nismo pitali nikoga osim Lobanjice da dođe na podcast i Madena. Nikoga. Pogotovo ne Nikolu. Nego mu je neko postavio pitanje, pa je ovaj tako odgovorio. Poenta priče, svi ti pričaju komplimente, ti si najjači, ti si ovo, ti si ono. Ti se okružiš ljudima koji ti to govore. Ne kaže ti niko, druže,
Brate, vidi kako igraš ono, jebote, daj malo su normali, prestani da piješ, prestani, brate, da radiš ovo, nemoj, brate, radiš ono, znaš, neko ti prikenja, neku istinu ti kaže, ovaj ti lik ti je loš uticaj na tebe, brate, otarasi ga se. Ne. Ovaj mu govori ti si najjači, brate, najbrže pucaš na svetu. Ajde da blejimo zajedno, kad treba se plati računa, idem do WC-a, samo pišam nešto. To su ti ljudi kojima se okružuju, znaš, ono, i misle da su nekom, ne znam, svetu, brate. Tako da toga mi se sere najviše i zato me ti fake ljudi najviše i triggeruju. Boli me, bre, kurac, da ćeš da ti, brate, da li zarađuješ na kocki, da li zarađuješ, brate, tako što prodaješ kajsije ili bilo šta, brate. Nemoj, bre, da si slepac i nemoj si jajara, brate, i to je to. Možemo ovdje da završimo.